Jaž, rasta, devito, oni samo hoće brzu lovu, dobru lovu, oni više neće biti tu za 2 godine sigurno. Za muškarac mora biti financijski jači ili mora bar biti sposoban je da je na istoj razini kao ja. Bubadžala su godinama jeli jedan sendvič. Ti bi rekla da treba dati niskom liku šansu. Ja sam Djoksiju dala onoliko šansu. Drugi album na silu, kad je bilo 2003. Ta popularnost, te pesme, to je mene tako spičilo. Djogani sedi sa novom pevačicom koja je kriva, ja sam bila kriva za njihov kao raskid, a nisam bila kriva. Ona je wife material ako kuha, ako čisti. Imam ja drugarice koje nikad nisu pokazivale da su ošto rođene za bilo šta. Ali se nekako to spontano uz prave muškarce. Izvuku to iz tebe. Napravi se jedna predivna žena. Pozdrav svima, dobrodošli u Mimcast. Ja sam Mirta, vaš host ovog podcasta i danas je sa mnom Vesna Djogani. Hi. Velika mi je čast, velika Hvala. Mi je čast što te imam u podcastu. Jedna velika balkanska ikona već jako, jako dugo godina. Oh my God. Pa da, pa stvarno da. Hvala. Ja mislim da bi se svako složio sa mnom. Ako neko živi ispod kamena i možda ne zna ili nije čuo za tebe ili s čim se ti baviš, ja mrzim ljude predstavljati jer uvijek nekako kažeš nešto što neko ne bi za sebe naglasio, pa evo, ti se predstavi. E, naježila sam se. Pa, hvala ti puno. Prvo, meni je jako velika čast, zato što ja tebe, ti to ni ne znaš, pratim, ja mislim, od 1 miliona, kad je krenuo onaj prvi hype. Oh my God. I onda sam bila u fazonu, ovdje se nešto zanimljivo, lepo dešava, a ja volim uvijek da gledam i da pronalazim nove talente, nove artiste. Sad ovo sve spada, tvoj posao i tvoj poziv i sve ovo čime se ti sada baviš spada u jednu vrstu umetnosti sadašnjeg doba. I onda mi baš onako, kad sam dobila poruku od tebe, baš mi bilo onako, ne mogu da verujem. Ali jasno. Baš onako, stvarno mi je u fazonu kao, evo posle 3 godine, kako se ja i bavim i TikTokom i društvenim platformama generalno, ja sam u fazonu ipak vredi. Mnogo su me hejtovali na početku, mnogo su me spoticali i onda sam u fazonu kao ipak vredi to. Naravno, naravno da vredi. To mi je baš zanimljivo što si rekla na početku te uvijek svi i mene najviše, pogotovo što pričam engleski, što sam krenula pričati engleski, počela sam na hrvatskom. Ali neka si, ja mislim da je to samo pokazatelj tvoje širine, tvog ogromnog kapaciteta. Ne znam zašto bismo se sputavali ako bukvalno ceo svijet tako funkcioniše i u današnje vrijeme vama, novim generacijama, je mnogo lakše da doprete do ogromnog, ne znam, ono, velikog broja ljudi. Da, da, je, istina je to. I ne bi se trebali svi sputavati. I također, ja znam, ti si već jako dugo na sceni, yes. Ne u smislu jako dugo, u smislu svaka čast, da. Jel? Jer ja se sjećam, ja recimo, da ja kažem malo kako sam ja u klubu sa 17-16 godina, Mile Kitić i 4 strane svijeta i ja, meni to i dalje jedna od najdražih pjesama. Pa ta pjesma ima sada 17 godina, mi smo je snimili kad sam ja prvo dete, znači sina naša kad sam rodila i bukvalno posle 2 mjeseca smo ušli u studiju i taj album je baš bio, na tom albumu imamo Nema više cijele mile, Znam ja i još dosta nekih onako zabavnih pesama. Tu smo već malo počeli da eksperimentišemo sa narodnjacima. To je prvi duet. Da, ozbiljno. Miks. To je prvi miks, spojili smo nespojivo. Narodnjak, veliki, veliki južni vetar narodnjak Mile Kitić i grupa Djogani koja je u tom momentu spadala samo u zabavnjake. E, pa to mi je baš jako zanimljivo jer evo to recimo ta pjesma je puno još. Mi smo preteča svih ovih. Točno, točno. Meni je meni je to zapravo jako zanimljivo jer bih htjela znat da li ti je to uvijek bilo nekako, da li si znala da ćeš se baviti s nekim javnim poslom? Si osjećala to kad si bila mlađa i da li si to htjela? Htjela sam od uvijek. Ja kao mala na sto, kumovi su me čuvali, moji su kumovi mene čuvali i pazili na mene, oni su me i krstili. Oni su inače iz Varaždina bili i oni su mene, ja se sjećam, ja se popnem na sto i pevam lepo Brenu Čačak, Čačak. Da. Znači, meni je to onda, ne znam, sjećam se kad sam bila prvi razred, čekam da dođe drugarica koja je starija, ona je 8. razred i sad ona treba mene da odvede
do škole, jer kao mama je već na poslu, nema ko da me vodi u školu, a ja čekam da ona dođe po mene i ja uzem onu vijaču, pa je ovako držim i pevam u dvorištu, ja imam koncert u dvorištu, da, znači da, cveće, da, da. Trešnje. Znači to je od uvek bio plan. I ja. U mojoj glavi je to od uvek bilo to, uvek sam, moj idol je Elvis Presley. Ja sam mrzela Beatles jer su došli posle Elvisa Preslija. Ja sam bila kivna na njih jer sam to shvatila kao da su oni uticali na kraj njegov. Da, da, da. Možda da, sam da, bila da, kao hejtovala, mislim, to nema nikakve veze s tim, posle da, sam da, ih da. Zavolela negde u pubertetu. Da. Tako da uvek sam nekako videla ja bi... sebe. Nije to prepotentno, nego jednostavno, znaš, kad znaš da si za to predodređena. Da, da, da. Ja bih rekla da ja također sam, kad sam bila mala, to je, meni su svi govorili bake i dede, mislim, bake i dede, to ja mislim da kažu svima, ali, jer oni uvijek vide, ti si zvijezda, ali meni su uvijek svi govorili, ti trebaš biti glumica, ti si toliko vrckava, toliko si, imaš potrebu, ono, komunicirati s ljudima. Znaš šta su, da, da, to meni, moje okruženje govori za našu ćerkicu, Lauru, zato što, znaš šta mi emitujemo? Mi emitujemo tu jednu pozornost, znači, kada si negde u običnom, da kažem, društvu i nekako se ističeš, a da. Siješ drugačije u odnosu na druge. Bez obzira, neću da nikoga umanjim nečiju vrednost. Neko je divan doktor od našeg društva ili dobra, ne znam... Svako ima nešto u čemu je dobro. Jeste, ali mi sijemo drugačije i to je tačno ono što nekako se izdvaja. Da, zato ja baš i mislim da trebaju ljudi znati da nije zapravo ni svako za taj posao, za ovaj posao. Mora da se postoji onaj X faktor. Ima X faktor, stvarno ima X faktor, ja mislim. I mislim da je to nešto što je od uvijek u tebi. Ja sam zabavljala cijelu svadbu. Ja sam bila 5 godina, ja imam videe. Cijela svadba, baš je bila, kaže mi baka, bila je tako smorna svadba, bilo je dosadno. Dok ti nisi I, ne, bilo je kao dosadno i tebi je bilo dosadno. Ti si najviše mrzla, meni baka rekla kad ti je dosadno. Ne. Ti si to prezirala, ti si plakala od dosade. Ti si bila, dosadno mi. E, i ovaj, ja sam došla na svadbi. Ja sam rekla, sad svi slušajte, ja ću samo vam nešto objasniti. Ja sam zabavljala cijelu svadbu, pričala s nekim likom na svadbi, pola sata o tome. Zašto on ima pletenice? Kako on to sad s pletenicama došao na svadbu? I cijela svadba gleda, ima to nešto što je u tebi od uvijek i mislim da danas puno ljudi misli, sad ću ja uzeti mobitel, sad ću ja snimiti, ili isto kao za muziku, sad ću ja snimiti pjesmu i snime nešto, nije, Bože, da, sačuvaj. Da. Može i biti neki one hit wonder, ali neko kod ti koji ima dugu karijeru zna da je jako je teško, treba opstati. Teško. Zapravo, mislim, ja ne znam šta je teže sada više. Sve je teško. Teško je da uopšte osmisliš po čemu ćeš budeš prepoznatljiv, a onda kada to uradiš, onda tu treba da se poklopi dosta nekih kockica. Da imaš dobar tim iza sebe, da imaš dobru propagandu, znači da onda da i kad se završi trajanje te jedne pesme, da ti već nekako osmisliš sljedeći korak i nekako se naš posao sastoji od predviđanja, planiranja i čim jednu stvar moj Đol, na primjer, najviše voli onaj rad u studiju, kreativu, kada stvaramo pesmu. Da. Onog momenta kada završi miks number 29, jer nikad nije prva ruka dobra, nego tek ono da. 29 i neki miks. E, i kad sve to završi, on kaže, e sad je gotovo, on to meni preda da ja u plesnoj školi pravim koreografiju, tada dok smo imali plesnu školu, a on kaže, ja posle toga tu pesmu ne mogu što slušam. Da. A mi tek treba zapravo da je promovišemo, da idemo, da pevamo negde. To je kad kuhaš i pojedeš, a nikad, najedeš se. Ja moj ručak ne jedem, oni jedu, ja sokrivi pozvan kineski. Kuhaš i ne možeš više. Znaš što me zanimalo u vezi tvojih pjesama, jel ti pišeš sama svoje pjesme? Ne. Vi nove generacije to radite, nije to tako dobro, moram da, neću da budem nikakav hejter, nego prosto pojedinci se možda izdvoje, ali nema tu težinu, a nama su pre to uvek radili saradnici, znači tekstopisac, aranžman pravi drugi čovek, a danas nove generacije sve rade sami. Da. Mislim da ne možeš da budeš talentovan za sve. Da, ja također mislim da treba puno ljudi da bi se nešto ostvarilo. Da, znači, ne možeš ti... Možeš da budeš supervizor. Naravno, da. Moraš da budeš supervizor. Moraš da budeš taj koji ćeš na kraju da presečeš. Ovo ostaje, ovo ne ostaje. Ovi vokali idu u ovom pravcu. Znaš, prosto mora da imaš neku viziju u kom pravcu, kako ti izgledaš, kakav si ti to brand, proizvod koji plasiraš. Da. To moraš da znaš. Meni je to, zašto sam to pitala, zato što su sve pjesme su nekako, kako bi rekla,
bar ove tvoje koje su kao samostalne, su onako ljubavi, ljubavnoj yes. tragediji. To je, ili... Da, to je Đole negde otkrio odmah sa prvom pesmom. Ne znam da vi znate tu priču. Mm-hmm. On se bio razveo od svoje bivše supruge i onda je jako dugo bio u agoniji, tražio mm-hmm. je novu pevačicu i prvu pesmu tu koju je trebala da peva totalno druga pevačica, on je meni pustio, ja sam znala demo snimak i ja sam to njemu otpevušila i onda je tu on prepoznao da sam to što njemu trebalo. Trebalo mi je nešto što je bilo specifično, mm-hmm. a ja sam imala taj neki plačni moment u vokalu. Prenje tu žensku bol, našu žensku bol. E, baš to, pritom ja jesam dosta emotivno uništena tokom odrastanja i to mora da negde budeš okrenjen. Da. Te traume moraju da se osete da bi ti to mogo da preneseš. I onda smo se dogovorili da će to da bude balade su moj deo, pošto smo mi tim, dvojac, a šaljive pesme će da budu njegov. Aha, fakt, da, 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 podijelili ste se na ovo. Da, kao. Da. I onda uvek tako igramo, malo levo, malo desno. Da, kad da. Dobro prođe ona dobra, zabavna, šaljiva pesma, ja tu malo kuliram. A onda on kad više nema neke super ideje, onda kaže, aj, Vesna, ti malo baladice te tvoje. Da. I onda uvek tako idemo, korak, dva korak. Ja znam da se puno, puno cura, puno žena pronašlo u tim pjesama. Ja da, ih biram da, tako da... Zato baš želim ili pisat. Da ih ja lično osetim, mm-hmm. doživim, ili da moje najbolje drugarice su to doživjeli i osjetili. I onda ja kad slušam njihove priče, ja sam poprilično očajna, onako, baš mi tako bude teško i onda baš zato želim takve tekstove da se poistovećujem totalno sa njim. To mi je baš mi je to zanimljivo. Jedna stvar koja nikad ne izlazi iz stila je kao taj neki muški moment. To što nama muškarci slamaju srce, to nikad ne izlazi iz mode. To je uvijek tema. Da, to je moderno, tema. Aktualno. Njima hvala za inspiraciju, za puno pjesama, puno radova, puno svega. Jer oni nikad ne razočaraju s tim da nam slome srce. Nekako to, u tome su ono kao to im je masterpiece života. Kao. Tu su konzistentni. E, meni si, znaš koliko puta mi slomi srce. Rođeno dete. Da, znaš, baš ume, muškarac. Da, ume baš neko to je to. Neko jadna tvoja devojka, žena još. A sin ima... 17 godina. 17 godina. Taman sad ulazi u tu. Je li različito, na primjer, kad odgajanje, recimo, kćeri i sina? Jeste, jako. Da? I to moram da ti naglasim, da su stvarno mi, devojke, žene, mi smo mnogo moćnije. Mnogo smo bistrije, mnogo smo pametnije, mnogo smo snalažljivije. Nisam tip žena koja će da kaže pa mi smo najjače, nama ne treba nijedna muška. Ne, nikako, mislim da nam je to jako potrebno, da. Ali smo visprenije, snalažljivije, samostalnije. Nekako smo, mislim, meni je, gledam nju i ona je meni od prvog momenta ćerka, ona je meni od prvog momenta jasna. Da. A sin mi nije, mi sa njim nikad ne znam. Da, ja sam recimo uvijek mislila kako bih htjela sina, jer sinovi su nekako uvijek naklonjeni mami i mama im je svetinja. Ne. Ne, i jesu, nego ja sad trenutno nisam u toj fazi. Pa 17 godina nije to ta faza. Nije to da, ta faza, da ti kažem nešto. On je dugo bio u toj fazi da sam ja njemu bila baš onako mm-hmm. idol. I onda se to nekako promijenilo, pa je sada tata idol. Da, i to su se mijenja kroz cijeli život. To su faze, ali i ja sam dugo mislila, sam ja veliku razliku napravila. Ja sam 7,5 godina... Tako sam ja sa svom sestrom. Really? Ko je stariji, ti ili ona? Ja sam starija, ona ima sad će 19. Eto, vidiš. Tako da je ista ta razlika. Meni, ja sam dugo, znači, bila mama dečaka. Mm-hmm. I ja sam stvarno mislila da sam ja odlična mama dečaka. Da, to je moja mama. Uloga. Da. I onda sam dobila nju i onda sam ja shvatila zapravo. Kroz bitisanje pre u grupi plesnoj, gde sam ja večito bila okružena nekim svojim curama, koji su sa mnom devojkama, koje su sa mnom plesale. Ja sam uvek zapravo, najbolje se snalazim u toj ulozi da sa devojkama, sa drugaricama i sa ćerkom znam mnogo bolje da komuniciram. Da, razumem prirodnije to, možda. Da, jako mi je teško sa njim. Mm-hmm. Imam ja i drugare muškarce, znači ono kao, i razumem ih sve, ali nekako ovo se između redova čitamo, pogledamo se, mi znamo šta mislimo. Da, da. Baš da. Mi je lakše nego sa dečacima. To je neka ta ženska energija. Od dečaka uvek tražim neku potvrdu. Aha, bilo dobro. Da. Znači, od supruga, ne znam, uvijek tražim od muškaraca neki validation. A to mi, na primjer, nemaju sve taj moment. Imam drugaricu koje jako lepo se slažu sa svojim sinovima. Da. I baš ih razumeju. Baš su mame za sinove. I ja znam, mislim, sa sinovima je teško, jer vrlo lako se možeš poskliznuti, napraviti od svog sina
da se vidim za tvoju sinčića. E, ja sam večito to hejtovala. Znači, nisam želela to. Bila sam u fazonu kakav... Znači, uvijek sam nekog, pošto sam ga mlada dobila, bila sam uvijek u fazonu, nisam želela da budem njegova drugarica nikako, ali sam nekako želela, uvijek sam forsirala taj moment da sam ja veoma, veoma realna. Da. Znači, kad vidim da on nešto glumi, da se prenemaže, ja sam fazonu, nema šanse. Pogotovo što je on... mom suprugu sam ja druga žena, drugi brak i pre toga iz prvog braka ima dve ćerke. I on je jako bio sretan kada se to desio i taj sin, jer moramo da priznamo da Balkancima je jako važno taj moment, sin. Znači kao, moj tata i dalje plače čovjek, to i dalje ko? Plače. On je bio u nadi, nadao se, znači za moju sestru trebala je, mislim da je bilo nešto, kad je mama bila trudna da kao, ali vidiš kako da će biti dečko da. I moj tata, to je to, otvara se šampanjac, vrti se jalje, sve se radi, moja sestra se rodi, curica, ništa, čak smo mu i psa. Moj tata je bio ekstremno razočaran jer kad smo nabavili psa, jedino pitanje koje je bilo na telefonu. A mužjak. Jedino pitanje kaže, nije htio psa i nabavili smo psa kad je on bio na putu kao na tičulicu. I zovemo ga kao, e tata, kupili smo psa. I on kao, dobro, jel muško? Barem neko. I mi kao, ne. I on kao, ajde bok. Znači, ništa nije dobio. Ali neki muškarci su, mislim, stvoreni da budu okruženi sa ženama. I da, i da budu u toj nekoj ženskoj energiji. Da ti kažem nešto. Otac sa ćerkama je najsretniji otac, jer će ćerke uvijek da paze na njega. Ćerke uvijek ostaju u domu, mislim, odu u drugi dom, ali nekako uvijek se brinu za mamu i za tatu. Da, kad budu stariji. Da. Znaš, to će biti uvijek to. Ova je vezana za Đoleta mnogo. Da. Ba, i ona, na primjer, od Đole, znači ima četvoro dece i ona je najviše njegova nasljednica. Mm-hmm. Ona je baš ono... baš. Da. Mali Đole, znaš, baš ima taj moment i mindset joj ceo, znači veoma je realna, veoma je brza, veoma je visprena, veoma je skroz je ona Đole 2. E, a baš me, sad mi je prošlo kroz glavu, htjela bi se dotaknuti toga što si rekla na početku kad si krenula snimat za TikTok i tako to, da bi malo došla u kontakt sa... Da. Našom generacijom. Ja isto nisam, ja se čak osjećam sad sa svojih 26 godina kao da sam ja izvan te to generacije. To malo starije. Da, da, počinje to a lagano. Ja sam to počela totalno naivno. Znači, ja sam samo vidjela, pošto prva ta platforma TikTok nije se tako prezvala, zvala se drugačije izgledala. Da. Ja sam je i tad skinula, ali nisam se nešto snašla. Mm-hmm. Prosto nije mi se to dopalo išlo. I onda kad se tako to nekako, ja sam otvorila 2018 ili 19. Mm-hmm. TikTok. Ja sam se na keca. Taman kada svi, da. Ali ja sam među prvima. Mm-hmm. Da. Ja sam od ovih, da kažem, mojih kolega. Također, strade, ja isto, da. I ja sam se zaljubila na keca. Kao, ja sam algoritam videla odmah. Mm-hmm. Ja sam videla šta je tu poenta. Ja sam ispod svog prvog videa napisala hashtagove svoje. Da. Koje su moje zaštitno ime. Prvo ide Vesna Đugani. Znaš, mm-hmm. Ono, kad ukucaš hashtag Vesna Đugani. Mislim, nisam to učila. Postoje ljudi koji se edukuju za taj marketing. Da. Neko ima više ono osjećaj. Da. Ali tu je za TikTok je recimo specifično koliko ti ide u prilog hate komentari. Ne znam, jesi to primijetila. Yes. Meni ljudi ne razumiju. Ja jedva čekam da mi kaže da sam ružna. Ajmo, idemo. Dešava se nešto, jer da ti kažem, hate komentari i mržnja je emocija. Isto točno kao to. Ljudi moraju to negdje izbaciti. Znači, ljudi moraju, ja znam da je taj hate komentar, ta neka, to je samo neko dođe sa posla, frustrirana, ja sam tu da izbaciš na meni. Da, ja, to je moja uloga. Ja to ne shvatam lično. Da, ja isto to ne nisam ja, nego si to ti. Hajmo da vidimo šta je tvoj problem, hajde da ga rešimo. Točno. I onda sam, sad tu nailazimo da jedan, to je jedan mač sa dve oštrice, što se mene tiče i mojih godina i mog bitisanja na estradi, jer ja onda totalno gledam drugačije, kao neki psiholog zove moje vršnjakinje i budem pozorna, ne želim u tom pravcu ići uopšte. Da. Nisam nikakav psihoterapeut i onda sam malo to neki put preskočim. Ne treba mi baš ta drama i taj hate moment stalno. Da. Jer me umori. Mm-hmm. Umori me i kao ja hoću da promovišem. Prva stvar zašto sam krenula, self-promotion. Da. Prvo mi je to bilo i onda da doprem do publike da oni čujemo, jer sam tada u tom periodu, meni je Devito tada snimao spot Bulevare. Uh-huh. I mi smo sedeli, a ja sam pre toga ušla u studio sa Rastom, pre Ane, uh-huh. Pre cijele priče, znači ušla u studio sa Rastom i Rasta meni napravi pesmu. I sad... Tu nije valjalo neki moment koji treba Đole da peva. Mm-hmm. A Rasta ga otpeva super. Ali ne ide sad, naš Đoksi, to nije to, ne ide mu.
I nikako nismo mogli se dogovorimo ti da to promenimo, ne može Rasta da ostane tu. I mi kao, ok, nama se to ne dopada, Rasta nas najstrašnije iskejte, ja sam to umetnički tako doživeo, to tako, to nema mijenjanja, ono. I mi, pošto mi tako nekako uvek nekako bili od, nekako pravični, kao, ok, nema dogovora, nema mijenjanja, koliko smo ti mi dužni, toliko i toliko, izvoli, uzeli pesmu i u fioku. Nismo je nikad izbacili. Da bi prošlo par mjeseci, snimamo Bulevare, to su radili Kacafura i još, ne znam, mlada jedna devojka Dina. Znači, Senidin tim. Senida se tek pojavljuje, tek ima onu prvu pesmu, ovu slađenu. Mm-hmm. Znači, još nema mišiće, nema ništa. Oni meni naprave Bulevari. Idem u Beč sa Davidom da snimamo spot. Vanja Pantner radi styling, mi tamo snimamo i sad sedimo, pravimo pauzu, jedemo picu. I sad David priča, ne znam, hoće da stavi masku, šta ti misliš? Ja kažem, ekstra, Đole kaže, može biti, mislim da bi bilo odlična fora. A ja kažem, a znaš, rekao, ako ti to uradiš, ja imam jednu pesmu što mi je Rasta radio, ali hoćeš pevaš sa mnom duet? Ne. On me oduvao kao, ne, neću ja sa... Kao, mi mlađe generacije, mi nećemo sa vama, vi ste nama mnogo stariji. Mm. Mene je za srce ujo. Ja ovako sedim, kunem ti se, jedem onu picu, pica jede mene. Meni tuga neka. A što sad on neće sa mnom kad... Kao što, što ne bih hteo da snimi sam. Baš bilo žao. Ali sam ga negdje razumela da je prosto... Kada se pojavljuješ i kad si mlad i nov, kao, ne treba ti niko ko je već tu. Znači, grabiš možda samo neće, za sebe. Ja mislim da je možda kao neće da bude meša, kao da se... Meša, da se neći kao trud pri... pricrtava nekom drugom, odnosno kao zbog njega si ti sad da, dobio, on je tebe pomogao, bez da. Njega si ništa, jer to često ljudi rade da. Kao... A ja ne, ja sam baš bila ono fazonu, meni treba uvek neko ko je novo mlad. Ja kad sam bila mlada i počinjala sa Đoletom, ma niko mi nije pomagao. Znači, Đole i ja smo delili jednu picu. Mm. Išli da radim, on je mene vodio te godine, ja mislim da sam imala najviše godina, ima 52 vikenda, mi smo imali 90, nešto nenormalno, mi smo radili četvrtak, petak, subota, nedelje, da. Išli smo, ja ne znam gde sve nisam išla, gde je on mene sve vodio, samo da me ispromoviše, imam da. Novu pevačicu i tako to. I onda mi je bilo krivo, ja sam je razumela, ali mi je bilo, baš mi je bilo krivo. Da, da, baš da, onako, da. Baš sam bila tužna, ko što meni fali, što neće da snimi da. Sa mnom. Da, da, da. Ali nije teo da meša, mi smo tada baš dosta bili u Balkan bitu, mi smo tad bili u Hej Tugo Moja, Srce mi je zastalo, Veo sreće, ono, išli smo i u diskoteke i nas, kao i dan danas. I veselja, ti mene možeš pozvati i na babine. Da. Yeah. I na svadbu. I na momačko, sve a mogu i u klub. Ja da. Imam repertoar za sve. Da. I tako me nekako ljudi vole. Svugde me zovu. Pogotovo recimo u Zagrebu, ja sam iz Zagreba, jel? Mi u Zagrebu, mi volimo cajke. Mi smo, ja pokušavam ljudima to objasniti, recimo u Beogradu i to, mi volimo to više nego vi. Mi smo opsjednuti cajkama. Znači, a ja to znam, ali drago mi da ti to kažeš, jer oni bukvalno, naši ovdje ljudi to ne shvataju. Ne shvaćaju, da, ne shvaćaju. Mi smo najveći fanovi, doslovno. Ja znam da su u Zagrebu 99% klubova su sve cajke, sve narodnjaci i mi baš volimo i mi baš preferiramo i znam da su moji prijatelji iz Beograda dođu u Zagreb, dođu u neki klub i budu kao, čekaj malo, jel vi stvarno imate bolje narodnjake u klubovima od nas? Jer tu se većinom pušta ova ta mlađa muzika, odnosno De Vito, Nući Vojaž, što svaka čast njima je super muzika. Ali ovo je neki drugi štih. Ovo je neka, to je, ne lomiš druga čašu. Dimenzija, ne lomiš čašu na Nućija. Nikako, je. Igor je svaka čast, ali volim, niko ne da, lomi čašu. Da, ne lomimo ali čašu. Oni to znaju. A jesi primijetili da se i oni menjaju? Oni su da, početku... Da, da. Oni flertaju sa narodnjacima, i samo to opasno, kreće. A znaš što to, ja sam se smela, ja sam rekla, prve dve pesme, dobro, da, super, dobar bas. Znači, giba se ceo klub, samo posle toga, joko. Znači, čim ti malo više puta kreneš preko svi grane počno. Gore u dijasporu, tebi je jasno, jer sediš u backstage-u i slušaš šta DJ pušta između tvoja dva bloka. Mm. I ti ljudi polude, ti ljudi... Kažem, stvarno, u Zagrebu pogotovo mi smo, ja kažem, ja sam sa 16 godina, meni je bilo, to je bio pojam, to svi znaju recitirati cijelu Četiri strane svijeta, to je znam, od početka do kraja, bam, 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 to je bilo. Evo, ono. Bukvalno, ja sam sada, u subotu smo radili veritbu,
Melisa i ovaj, drugar su u Zagrebu, smo radili znači, veridvu, i ja gledam tu generaciju. Oni, ja sad ne znam, ono, pevam, ne znam, ovu novu pesmu 7 puta, mm-hmm. kažem, joj, meni biše neprijatno, izašla nam je ta nova pesma, Udari živote. Ja sam 10 puta sam pevala na svadbi i rekao, imam ja i druge pesme. Ajde ovu drugu, ne znam, ajde Hladno, hladno. I onda posmatram, oni muškarci, i, znači momci i devojke, pevaju i strofu i refren, i Đura to vrep. Da, sve. I ja sam u pozornom, stvarno sve znaju. Da, meni je najdraža, ja znam da smo, evo ja i Michael 100 puta bili ujutro u dnevnom boravku i slušali ono, ženske suze. Yes, i cijeli spot, ja gledam, i gledam spot i kažem, svaka čast. Evo, vidi, vidi sad ovo, vidi kako ona tu sad, on nju gleda, tu svi se gledaju, znači ono, sve neka prenesena značenja. I šta je na kraju značenje. Bilo, da li on, ko se tu sad... Da, ko je tu sad, šta se tu desilo? Nastavak ko je... sledi, znači da. Sledi nastavak svega toga zato što... za ovo, za taj uspeh ženskih suza, tu je najviše zahvalan, ima više nas koji smo tu, znači, ne znam, Muris Varajić koji je osvirao tu temu i, koji smo je pronašli. Muris Varajić ti je muzičar, gitarista iz Sarajeva koji je svirao sa Indeksima. I on je napravio, znači, samo tu melodiju i snimio gitaru i postavio na YouTube, nekoliko godina to stajalo, Nothing Special. Da, da. Mi snimamo u studiju Hladno-hladno i tražimo, treba nam zvuk gitare, sound gitare, koji će da osvira temu. Tražeći i nađemo na njegov snimak i mi u toj gitari čujemo mene kako pevam. Da. I onda mi krenemo u pisanje teksta. Ta ženske suze je imala mnogo teksta. Mi smo imali inspiraciju, pa jedno 4 strofe, 5 strofa, pa smo izbacivali, ovo je na kraju finalno što je ostalo. Onda, Gočin Stojanović snima, ako ste čuli za njega, on je pozorišni reditelj, Gočin Stojanov, on bukvalno, ili ako nisam pogrešila Stojanov, nemojte mi, molim. Nemojte zamjeriti. Ili ako hejtite sve. Da. Sorry, znači, nećete umanjiti njegovu vrednost i njegov rad. Da. Njega smo angažovali da snima spoda, napravi scenariju. I onda na kraju svega toga on je napravio, ali to je bilo, ipak je Đole Final Touch napravio spota. I Đole je uložio 4 meseca 18.000 evra u taj ceo spot i rekao je, ni dinar ne treba da mi se vrati, ovo je moje remek delo. Da. Vratilo nam se. Znači, da. Mi smo te noći kada smo postavili na YouTube, preko noći, znači smo ujutru ustali, ja ustajem i kažem, ja ga budem, imam 500.000 pregleda. Da, znači da. Kao, je li ovo realno? On kaže, ti nisi svesna da smo mi napravili remek delo. Rekao, ne znam ja o čemu se radi. Ja mislim da je to čarobna kombinacija kad je dobra pjesma, koja, mislim, ima dobar tekst, ja sam dobra pjevačica, dobar spot se u to sve ukombinira, ali nekako da se prenese ta emocija. Ono, to je prava emocija, to je autobiografska pesma. Znači, da. Inspiracija mi je bila Đoletova prva devojka iz Zagreba, Sanja. Iz Zagreba, uvijek. Moj Đole živo i radio u Zagrebu. On je radio za pozorište, za kazalište vaše San letnje noći. Aha. Znači, znaš kao, ti ako pitaš Đoleta, Beograd, Zagreb, to je jednako. Da. Znaš kao, on je mladost proveo tamo. On je iz Zagreba, njegov menadžer Miha ga je pronašao i on je bukvalno pobedio na takmičenju u plesu u Zagrebu. Iz Zagreba je krenuo vozom za Grenoble i tamo bio drugi, ja mislim, u svetu. Znaš kao, jeo je, nije imao ništa, bio gladan, jeo sendvič. Znači, toliko emocija ima taj Zagreb i cela ta priča tog početka, a Sanja mu je prva devojka i oni su se zabavljali par godina i onda je on želeo, ona je završavala da bude učiteljica, a on je želeo, pošto je plesač, onda je tu njegova karijera već počela da nekako se ide nekim drugim i boljim tokom, većim tokom. I onda je on hteo da iznajmi neke igračice iz Beograda pa da idu za Italiju da rade. Izabrao je, otišao u Beograd, izabrao par devojaka, prvu tu neku postavu prvih nekih devojaka i na kolodvoru, ali tako se Železnička stanica, idu vozom, znači za Italiju, i ona ga ispraća i sad svi su pozdravljaju, znaš, okupila se ceo tim, pozdravljaju se, a Sanja ga ovako gleda i gleda u tu ekipu devojaka i kaže, ona će ti biti devojka, pokazuje na njegovu naslađenu. I on kaže, ma ne, pa to ona samo đuska tu, kao ono, ne, ona će ti biti žena.
I oni se pozdravljaju, ovo ono, i odlaze, i oni su i dalje momak i devojka, nisu raskinuli. Ali ona ga grli, govori mu, e, ti ćeš biti sa tom devojkom. Žene znaju, da, da, ja, mi znamo. Sad pazi ovako, to je bilo pre mnogo godina. Ja koja sada kao klinka dolazim u njihovu plesnu školu, on je u braku sa Slađom, imaju dvoje dece, ja plešem sa njima, i nama se kroz to bitisanje u grupi stalno nekako, kad negde sednem ovako, provlači ta priča da je ta Sanja rekla da će on... Predvidjela. Da. I ja kažem, kako te ta Sanja toliko volela da je toliko... Pazi, ona, kako ja... Ženska intuicija. Ja bi te ubila, ja bi te pojela, ja bi tu Slađu za sisu uzela, ovako izvrnula. I znaš, kao, ti kad nekog voliš, kako ga puštaš da ode? A ti si djevica po horoskopu. Ne, strelac, Slav. Strelac? Uf. Da, vatrena. Kao, znaš, ako nekoga voliš, ti ga ne daš tek tako. Da. Pa mislim, iskreno, ja da... Ja sam Sanju i upoznala. Da? Pre par godina, kad smo napravili spot, 2016. Sanja iz Zagreba. Da. Ona je ta koja je pustila. Da, ona je ta ja svako sela i gledala sam je. I sad, znaš, ono kao, to je nešto nevjerovatno. Sedimo u backstage-u H2. U Bestu smo nastupali ovako. A u Beogradu ne znaju da ja punim klubove ovako. Mene u Beogradu niko ne zove. Da. Ne, meni u Zagrebu, to tužno. Krca to. Pa evo, baš je sad Aleksandra Prijović, šestu arenu će rasprodati. Misliš, znači, da će biti šesta? Pa rekao mi je nešto da će biti, da bi trebala biti šesta. Znači, ona je ona objasnila kao neke stvari. Idemo. Svaka čast tome. Da. Ali vidim, ajde, sad to se priča, to se zna, ali za mene se ne zna. Za mene niko ne zna. U Zagrebu znaju. Znaju, ali znaš šta je meni tužno? Meni je tužno, na primjer, u Beogradu drugačija politika urednička svih radiostanica. I sad ja moram da platim... Ovdje, što mi nije blam da to kažem, to mi je tuga, dosta, ne do Bog da mi se nešto desi, da me sutra nema, vi ćete, kao, propustili ste vašu veliku zvezdu da puštate, jer kao, trebalo sam da vam platim da biste vi mene forsirali. Da. Zagreb, Sarajevo, Ljubljana, Podgorica, puštaju moje pesme u prime time-u i zovu me onoliko. Ja sam ovdje idem s faksa, ono... budu pjesme. Ajmo se šetati trgo Bana Jelačića i vidjet ćete koliko ljudi svi trče da se slikamo. Ne sad ja da nešto to sad kao poliram, nego ja sam baš onako ponosna, sretna, jer kao ja ovo radim zbog publike. Naravno. Ne radim da je to da bi je to moja komšinica slušala. Naravno. Meni je ono velika čast kad neko dođe, kad se slika sa mnom. Imala sam par situacija. Baš me zanima da mi ti ispričaš ako si imala nekakve ovakve situacije. Znam da mi je jednom došla cura. Bili smo na nekom festivalu i Music ja Week. Sam Love Fest u Vrničkoj banji i ja sam bila, znači ono, već je jutro. Znaš koliko, znači, ti ja imaš fanova ovdje kod nas? Da, znam, baš zato kažem, bila sam ujutro, znači ono, znojna, ono, ne želim da me se vidi. Znači, ideš iz izlaska, ko izgleda dobro? Ako izgledaš dobro, nisi se zabavio, budi iskren. Tačno, dobro. I ja sam se jako dobro zabavila, znači ja se raspadam. Ona dolazi do mene, oči pune suza. O moj Bože, ali cura nije ono dijete, cura ono jedno 23 godine, otprilike 22-23 godine. O moj Bože, plače. Suze joj cure. Ja rekao, hej. I ona kao, to si ti. Ja, da. I ona kao, očekuješ dalje, ti si tu. Ja rekao, da. I ona plače, ja ne mogu vjerovati, ja tebe pratim godinama, ti ne razumiješ, ti si meni prijateljica. Ja s tobom susjećam, kad ona meni krenula, ja sam bila s tobom, ja sam tebe gledala dok si još bila s ovim, dok si prekinula ovo, sve, da. Sve sam ispratila. Ali mi stvarno to gledamo. To doživljavam tako, isto lično. Mene to toliko takne da neko zna moje prekide ili moje... tu sam napravila ovo. Za ljubimca ovo, za ovo. Znači, da, meni je to velika čast da neko... Mnogo više. To je ta moć. Da. To je ta moć koju oni ne znaju da objasni. Onda im nije jasno zašto televizija gubi na toj gledanosti. Zato što ste fake. Ja gledam to... izvini što te prekidam. Ne. Ja to stvarno gledam kao neko prijateljstvo. Zato ja kažem da recimo hoću da podcast bude kao Bleja, jer je sve nekako danas tako fabrički i tako je nekako fake. Da, ja ne želim to. Ja ne želim to ni kod sebe na bilo kakvom svom... Vi, mlađe generacije, mnogo više doprinosite da mi, stari stalno kažu, pa vi nemate osjećanja, nemate osjećaj za ovo, za ono. Kod vas je to 10 puta izraženije i jače. Da. I vi propagirate pažnju, ljubav, pomažete jedni drugima, dajete veliki značaj nama da smo mi važni kao zajednica...
kao pojedinci mnogo dajete na tome, a mi stariji ne. Da. A pravimo se da to nije, nego prosto taj jaz u generacijama se pa vidi i umeju da budu jako pogrešni prema vama, a vama je da. Potrebno još više prostora. I onda im to je nepravda što vi toliko prostora imate i uzimate. Pa sve ima, ne, ja mislim sve generacije imaju neke svoje prednosti i mane. Meni recimo baš fascinantno koja je razlika u, ajmo reći, samo nevezano za ovo, ajmo reći u odnosima. Znači ti si u braku, vi ste u braku već koliko dugo? Supruga, mi se nismo ni venčali, ali mi živimo već od 2002. treće. Vi niste nikad imali formalnu svadbu? No. Jeste imali... Ne, ništa. Nikakve formalnosti, ne, ništa. Ne, mi smo... Vi ste se dogovorili i to je to. Pa mi smo... kao ispada kao neki dogo, nije čak ni dogo, nego hoćemo mi da radimo, hoćemo. A ćemo ovo onako dobro. I onda je tako prošlo par godina i onda jako, ja sam trudna. Tu je već malo bilo kao, znaš, ipak to se sad malo menja. Ali nekako ja sam se porodila i kad sam se porodila, kad smo uzeli bebu iz porodilišta, došli kući i došli smo kod mene kući. Da. I to je bilo to. Da, jer to je ta generacijska razlika, evo, to je ta neka razlika, jer ti sad muškarcu u današnjem svijetu, ti njemu rodiš dijete, ti si kao baby mama. Kao ti nisi, ti dalje nemaš nikakvu formalnu, ti si kao, ok, cool, sve rodila si mi dijete, da. Baš cool od tebe, baš svaka čast. Da, ali ono, znaš, kao, nije to i dalje ozbiljno ništa. Mi smo i dalje blejmo. Znaš, ono, bleja. Ti ga pitaš, rodiš mu dijete, doslovno kao, ej, tu je tvoj sin. Pa to je cool, ali ne misliš ti valjda da smo mi nešto ozbiljno? Ej. Mogu ja da odem, ko momak živi, oženjen sam, ali ko momak živi, možda onda izlazi. Ali... To mi je fascinantno razlika između naših generacija, recimo, bar u tim, ja imam osjećaj kao da u tim, ajmo reći, nisu to baš neke previše starije generacije, ali kao... Laura je pojela sav keks. Neka, to je bilo tu za nju. Imam osjećaj kao da je to neka razlika u generacijama. Recimo, meni se čini kao da, evo recimo, ti i muž ste kao neka zajednica, da. Baš onako power couple. Da. I to danas tako rijetko. Jeste. I ne mogu si to... Ali nije to bilo ni od prvog momenta. Nije to uvijek radilo tako, se na tome. Radilo se na tome, uticali da. Smo. Bilo je teško, ali morali smo da menjamo neke stavove. Da. I ubeđenje i uverenje. Morali smo. Da. Da bismo opstali. Jel misliš da kompromise se... da pravimo. Jel misliš da se muškarac može ukrotiti? Ne, nikako. Nikako? Ne. Mislim da je njemu teže bilo mene ukrotiti. Da. Jer sam ja... Ipak strijelac, žena strijelac. Ja treba nije, meni... Znaš da je... Viš kako tebi je ovo kauč? Meni se ovdje iza nalaze koferi. Aha. Spremna da idem. Samo mi reci termine. Problem je kad nema termina, tad je to. Tad je u fazonu ne prilazi mi. Da. Znači, on je tebe ukrotio. Da, i pritom je veoma mudro to odradio. U fazonu, ako je problem kuvanje i spremanje, ne vidiš sebe baš full 24/7 domaćicu, mm-hmm. Rešit ćemo taj problem. Za sve postoji rešenje. Iznajmit ćemo ženu 2 sata da opegla, popegla, pobriše i da skuva nešto. Može? Da. Može. Divno. Da. Yes. I odmah je totalno drugačije. Jer ono kao da ti neko stavio kaznu neko. Da. Ja mislim da pogotovo na Balkanu dosta muškaraca ima taj neki stav prema ženama, ajmo reći, ona je wife material ako kuha, ako čisti. Na kraju krajeva... Nismo sve. Naravno, vidim. Nismo sve imam rođene drugarice za to. Koje, imam ja drugarice koje nikad nisu pokazivale da su ošto rođene za bilo šta. Da. Ali se nekako to spontano uz prave osobe, uz prave muškarce... Izvuku to iz tebe. Napravi se jedna predivna žena, predivna mm-hmm. majka, predivna domaćica. Znaš, prosto mislim da je to uzajamna stvar i meni je Đoro uvijek bio nekako strog i tako to, sad nešto za druge. Ali nekako se tu uz mene je postao dosta lep domaćin, dobar domaćin, ovako, onako, znaš. I oboje budimo jedno u drugom te ja neke stvari. Ja mislim da je to 50-50. I da, mora da se stalno ako ti gledaš, ženu kao samo neko ko ti doma kuha, pere, čisti, čuva djecu. Ja sam rekao ne može tako. Ne može tako, samo zato što ti nećeš više nju ozbiljno, ti nećeš nju svačat kao svoj equal. Da li vaša generacija je svesna i hoće da pomaže u klasičnim poslovima u kući? Ja mislim da je to, ja bih voljela, ja sad nemam dečka, ali... Da li imaš drugarice koje su nekim, da već imaju decu, da već muževi nešto pomažu? Moje, iskreno, evo, to je još jedna razlika između generacija. Ja imam 26 godina, dakle, ni jedna moja prijateljica nema djecu. Ni jedna moja prijateljica nije ni zaručena, nije ni u braku.
a nije da ima malo prijateljica, jest da je, imam dosta mlađih prijateljica. Što budemo bili starije, bit će nam teže da imamo velik krug prijatelja. Sve se to nekako smanjuje. Sužuje se. Ali evo, nijedna, ja ne znam, ja nisam bila nijednoj svoj prijateljici na svadbi, ja jedva čekam, nek se neko ženi, nek da, se neko pa lako, jo, da vidiš, sad si rekla. Sad sam rekla, sad je gotovo. Kad bude krenu, da. Halo, znaš kao, Da. I ono kao već kreneš da nunaš. Ali mislim da vi jasno znate šta hoćete, šta nećete i da ne trpite, mislim, tražite da vam muž, momak, baš pomaže u celoj priči. Jer ne želite da budete samo domaćice. Ja mislim da ja mislim da je jako fair ako... Pogotovo sa današnjim poslovima, izvini što te prekidam. Naravno. Danas poslodavci rade toliko puno na tome da vi nemate vremena. Čak ni za privatan posao, niti za te stvari, za babysitter. Mnogo je teško. Da, jer sad u današnje vrijeme žena ti moraš biti majka, moraš biti spremačica, moraš biti domaćica, moraš biti kuharica, moraš biti dobra žena svom mužu i ti moraš doći na posao i tamo biti najbolja radnica, ostati duže. Sve vrijeme neki maraton, sve vrijeme neka... Više nije kao nekad. Nije kao nekad, kao muž ide na posao. I zato ja neki put ustanem i sebi dam taj luksu, kažem, danas apsolutno ništa neću. Da, tako i treba. Ja mislim da muškarci moraju shvatiti da, pogotovo danas, evo, imamo dosta žena koje su rekle otvoreno, gle, muškarac mora, recimo, biti financijski jak. Mora biti financijski jači od mene, ili mora bar biti sposoban da je na istoj razini kao ja. Da. I onda su oni kao, sponzoruša. Broj jedan, imaš 3 eura na računu. Niko ne ide po tvojih 3 eura. Znači, smiri se. tvoj stari Fiat i ti ste sigurni. Znači, da. Sve u redu. Znaš šta kod nas mi fali? Naši mlađi i generalno mentalitet taj balkanski je nezgodan jer ne žele da se bore. Da. Da ostvare se. I automatski smo mi sponzoruši, mi smo krive. To nije sponzoruša. Ja samo želim da ako ja nosim tvoje dijete i recimo moram biti u bolnici, što je slučaj jako puno, da ti možeš da budeš meni podrška, razumije? Znači kao... Samo... Mnogo su veliki računi za to, da ti kažem. Naravno. Kad dođe dijete, onda to bude još veći računi, onda tu u škole. Ceo sistem je dosta po meni na klimavim nogama, baš sam onako poprično razočarana. Ništa tu ne ide u dobrom pravcu i neće ni biti. To da znaš. A ono što može da se sada malo je teže našim Balkancima i muškarcima, da se i mladićima koji tek stasavaju, tim roditeljima koji njih vaspitavaju, im je teže da nekako ostanu ljudi, da pronađu karijere u kojima mogu da stvarno uživaju, a da zarađuju dobro i da mogu da isprate te nove trendove, a da ne skrenu stramputicom, da ne odu u kriminal, da ne odu u sumnjive poslove, da ne odu u lošu procenu, pa da i to neki biznis koji imaju, neku lovu koju imaju da pogrešno... Da odu u pogrešnom smeru, sve skupa. Jeste, potroše i da ne bude dobra procena za nešto. Mnogo, mislim da danas, čak i devojke, mnogo se tu taj lifestyle je tako postao nekako haj, i ne znam dokle će više. Ja sam nekako uvek išla na tu neku zlatnu sredinu. Ne mora ni previše ovo, ni preskupo, ne treba ni previše jeftino, nego da bude nekako normalno. Da možemo. Neka budemo... održiva razina. Jeste. A toga više, jako je malo, nema ga više. Da. I onda se momci zato izgube. Ja mislim da se, pogotovo dečki, mislim da njima, da pričamo malo o muškoj patnji. Jer imam i sina i onda kapiram, ja on sam, da. Izvini, on sam dođe, on je sad srednjoškolac u gimnaziji, ali on je u fazonu, kad on stavi na papir koliko njega izađe, koliko, to jest nas izađe, njegova škola mesečno, njegov klub trenira fudbal, onda privatni trener, pa ovaj trener drugi, pa onda kad on izađe sa svojim društvom, pritom on spada, jeste da on naš sin, ali opet nekako spada u to da je skromniji. Ne kupuje pretjerano skupu garderobu i to sve. Opet je to jedna ogromna količina novca koju on sad već razmišlja, ej, čekaj, kad se ja odvojim sutra, kad budem punoletan, kako ću ja to da zaradim? Ja mislim, meni je fascinantno, ovo je moj zaključak, ja mislim da se danas taj kapitalizam, ajmo reći, curama nameće, morate biti prekrasne, morate biti najljepše, morate biti najmršavije, najbolje našminkane, izgled je najbitniji za cure, tako se to, i oni kapitaliziraju na ženskom izgledu, a za muškarce je pare, flex, Ferrari. Loši idoli, kako da ja volim baku ili tako, on je meni inteligentan i super je i ostali neki, ali oni su toliko upadljivi
upadaju u oči, štrče i ne mogu roditelji da se, ne mogu deca da se, sve flex, sve da. Je nešto nenormalno. Ja mislim da, recimo, evo, on, ja mislim da on gleda svoj biznis i da on to gleda, nisu svi ljudi, ajmo reći, ne žele svi ljudi biti nekom primjer, ne žele svi ljudi biti nekom idoli, ne žele svi ljudi, i ja mislim da kad si u toj poziciji imaš odgovornost, da znaš da te toliko ljudi gleda, ali opet ja sam svjesna da neki ljudi su jednostavno, to nije moj problem, ti odgajaš svoju djecu kako hoćeš, ti gasi moj kanal, ne, ti gasi ali svom djecu moj kanal. Ali ne mogu ga, ne mogu ga, ja mogu da mu naravno. Kažem kao roditelj, ali ako u njegovom društvu ima desetoro koji uporno žele flex, da. On štrči, da, i on tu štrči, on šta će, gde će, kako će da se izbori. Znači, mora da bude baš mudar, mora bude baš onako svestan da će bude drugačiji. Da. I da gura, da bude teško par godine, da se posle izvoji. Da, mora da studira, mora da ovo, mora da ono. Ali ne mora možda da studira. Možda će neki drugi biznis da napravi, može krenuti nekim totalno drugim tokom. Ja mislim da je to pandemija Balkana, da moraš na faks. Meni moji starci, moraš na faks. Ti si bez faksa, si ništa. Ja sam decu ispisala iz državnih škola. Pa, da, upisala malo sam je, ih u privatne. Procvetali smo. Progledali smo. U državnoj školi nisu imali ni vremena, ni želju, ni mogućnosti da prilagode sadržaj koji žele da nauče ambicijama i senzibilitetu mog deteta. Da, da. To je nekad stvarno problem, jer evo tako je i moja sestra, recimo, isto išla u privatnu srednju, jer ako ti imaš neku specifičnost, ako imaš neki određeni pristup koji ti treba državna škola, ti to jednostavno neće pružiti. Ja sam bila ono, kak da kažem, ja sam bila prvo dijete, pa sam ja bila više ono, prilagodi se. Znači, snalazi se. Jo, ja sam, vidiš, želim da upoznam tvoje roditelje. Ja sam takva prema njoj, a prema sinu, prvom detetu sam bila, pazi, uči, škola, budi dobar. Jer su mene tako učili. Da. Čuti. A onda moj sin, koji je tako mudar i onako dosta bistar, kaže, ali čekaj, ako je rečeno u 9 počinje čas, ja sam spreman, zašto ona kasni? Da, to sam uvijek bila profesorka geografije kasni 15 minuta. Ja sam se iznervirao, izgubio sam koncentraciju i posle toga meni taj čas ništa. To je problem. Ja sam isto bila takvo dijete. Recimo, ja sam u vrtiću, ja sam bila dijete, moja mama je morala zvati vrtić i tražiti ih osobno. Znači, molim vas, nemojte tjerati moju kćer da spava. Ja sam bila u vrtiću, ja, ono, 4-5 godina, rekao, zašto ja sad spavam u 3 popodne? Ako i oni su meni, da. I oni kažu, ne, sad je spavanje i tjeraju me. Ja ležim u mraku, ja gledam u sorpe, rekao, ne, ja ne mogu spavat. Znači, meni se ne spava. I moja mama je morala njih moliti doslovno, pustite moje dijete, moje dijete neće spavat. Da, znači, u to vreme nije mogla. Danas već može tako. Danas se prelazi granica normalnosti. Danas roditelji vrše pritisak i u vrtićima i u školama. Ja ne znam više, ako krene ovako, svi se roditelji mešaju u nešto i onda na kraju, mislim da čine medveđu uslugu deci. Nije to dobro. Treba istina. Malo negdje da očusnu. Ali opet ima, sada, da ne ulazim u te neke druge teme, ali ima mnogo gluposti. Ja sam devojčicu ispisala iz državne škole, upisala u privatnu školu i taj Cambridge sistem mi odgovara. Putujem po celom svetu, ne znam gde ću sutra da se preselim, da živim. Ona može na keca da se prilagodi gde naravno, god bi išla. Naravno, mislim za da je godinu to bitno. Dana je naučila da čita i da piše engleski. To je jako bitno. Veoma lako. Puno ljudi s Balkana ignorira engleski jezik. Meni je engleski jezik, moje znanje engleskog napravilo karijeru. I ljudi, ja ne bi bila niko danas, mislim, bila bi možda neko s nečim, ali moja karijera ne bi postala da ne znam engleski. I onda, meni je fascinantno da su meni prvi hate komentari, najviše hate komentara na početku bilo pričaš engleski, sramotiš se, znamo da si tu, kad sam rekla da nisam tu. U opisu profila mi stoji hrvatska zastava, ja sam kao Croatia full of life. Znači, uvijek sam bila ono, ja sam iz Hrvatske ponosna na to, naravno, da sam s Balkana. Da. I ono, najviše hate komentara mi je bilo engleski, zašto pričaš engleski? Nije sramota da pričate engleski, budite pametni. Danas je sramota da si pametan. Kao što si pametan? Što nisi ovca, što nisi kao svi drugi, što samo... Stani, uredi, ćuti i sačekaj da ti kažu. Doslovno, kao što se ti sad izdvajaš, što si ti sad drugačiji? Ja mislim da ako si drugačiji,
trebaš to toliko prihvatiti i toliko će ti to jednog dana, ako ništa drugo, kapitalizirat ćeš to što si drugačiji. Ako ništa drugo, lova će sjest. Jeste. Jer nije lako... Najvažnije je da budeš svoj. Najvažnije je da budeš svoj. I sve sa strane. Najvažnije je da budeš svoj. I da uživaš u tome što radiš. Znači, ja kažem, samo da budemo sretni, šta god, šta želiš svoju deci. Pa želim... Kad sam bila mlađa, kad nisam imala pojma, kad su mi tek bila mala deca, bila sam u fazonu, ja želim da ovaj bude ovo, da ona bude to. A onda sam samo jedne noći ustala, jedno jutro ustala, zapravo i rekla, ma želim da moja deca budu sretna. Ja forsiram nešto, sin kaže, ali nisam to ja, ćerko, ja, moj sin je levoruk. Evo jedna mala, znači ono anegdotica, moj sin je levoruk i ja sam toliko, kad mi učiteljica rekla, znate, on je levoruk, i on će uvek morate da vodite račun da on lepo piše, jer levoruki ljudi imaju tendenciju da kasne minut, sekundu dva, i kada je, to će biti problem kada bude bio diktat. Da, da, da. Ja sam ovako stajala nad njim. Da on to lepo piše. Da on to lepo, da on bude moj sin, Đoletov sin, to... Ja sam samo pravila pritisak detetu, on je jedini dečak koji je vrhunski piše i čita. Da. A onda ova kad je došla, e sad, apropo tog tvog, da želi da bude svoja, ona je dosta, bre, slatkiša. Ona je u prvom razredu, kad je ona uhvatila olovku i kad je ona krenula da piše, kad se ja nisam prevrnula, ono šrakopis. Zamisli devojčica ovako lepa, slatka, mala. Ja pišem užasno. Čekaj, ali ono... Nečitko. Ja kao, ali ne. Ono ko doktor. mani, grozni, još groznije. Znači, jedno slovo vamo, ovo pobeglo tamo, linija i opet. Ona je kreativac i ona je to umetnik, ona je otišla. Ja razumijem, ja volim tako. Ali vidi sad ovo, ona koja to tako piše, ja koja vršim pritisak 15 minuta, ona se samo ako okrene i kaže, ali mama, ovo je moj domaći, ovo je moj rukopis, ovo ja pišem, ne ona ti. Ona se zauzela za sebe. Pospremila mama na mjesto. Nepunih 7 godina, ona je krenula ranije u školu, u prvi razred. Ja ovako stanem nad njom, ovako kao jedna Godzilla, ne znam, znaš, ono karakondžula, grozna jedna žena, mama, znaš, pretvorila sam se u tom momentu jednu groznu, ambicijonu mamu koja nešto tu sad želi svoju ćerku da nauči. I ona mi kaže to i onda budem u fazonu, ok, baby, totalno te razumem, upravo si. Da, ja da, grešim. I povučem se i kažem, ok, teško mi je to bilo u tom momentu, ali sam bila shvatila da je ovo dete zna šta hoće i zna šta želi da radi. Ima svoj stav. Ima svoj stav. Neka ona odnese taj šrakopis tamo, neka nju učiteljica oceni ili izgrdi. Ko želi, pročitaće. I tako smo mi 2 godine malo gore dole, onda ja nju ispišem i upišem u englesku školu, mi smo svi procvetali. Da, pa bitno je, promjene su bitne jako. Ona vreme koje provede u školi, ona stvarno uči. Da. Radi. I ima smisla to što uči. Ne buba da bi dobila ocenu. Ona u toj školi dobije ocene, ali oni ne znaju koje su ocene. Mene, nešto me isto zanima, misliš da je, gleda ona TikTok? Da. Gleda TikTok, voli. I TikTok i Shorts, nema. Nema. Sada je, znači nema čak ni telefon, ima iPad i sad smo otvorili Snapchat. E. To je insistirala da može sa svojim drugaricama, sestrama da se dopisuje. Meni je recimo nešto što mi pada na pamet, pogotovo za mlade cure, i kako bi ti to prokomentirala, ti neki, ajmo reći, današnji, ja bih rekao da je to van kontrole, ti beauty standardi današnjice. Mene jako zanima šta ti misliš o tome i da ti dođe recimo kćer i kaže ti, ne znam, da žele napraviti neku prilagodbu na ovako, sebi. Sreću joj dati što bude htjela. Ali ne pre ovako. Znači, sve zavisi šta bude htjela, a ja ću da joj objasnim, na primjer, da još uvijek nije sazrela za to, da se razvija za ovo. Da. Pošto sam ja neko ko ima veštačke grudi. Također. Znači, neko koji je zna se, stavljam to i na Instagram, da sam počela sa 40 godina botoks, ovo ono, ja sam 23 počela botoks. Ali vidi, ali, znaš, nije to ni mnogo rano. Da, ali nije, to je jer nešto, je to preventivno, da, ali da. Ljudi ne razumiju. I to je čak, sad to tako zvuči teško kad ti to kažeš. To je dio posla, da, ali našeg smo posla. Da, ali znači, ona, ako, znači, bukvalno šta god da mi bude tražila, ja ću da kažem, dobro, sedi da popričamo. Zašto? Da prvo vidim razlog zašto to hoće.
pa kako je videla, zbog čega je videla, kako uopšte došla do toga. Pa onda da joj objasnim, pošto ja, ona kroz mene i kroz ovo moje bitisanje, ona od malena zna šta je propaganda. Da. Zna šta su dobri slatkiši, šta nisu dobri slatkiši. Koje su namirnice zdrave, koje nisu. Šta mi moramo da provučemo kao reklamu, a šta je dobro, što nikako nećemo konzumirati. Zašto je neko popularan, zašto neko nije. Ona je u tom svetu. Da. Ona zna sve što se dešava iza kamera. Da. I onda veoma, a pritom je trezvena i jarac je u horoskopu i veoma zna, znaš, ono, ja ju lepo objasnim, vidi, ovo se radi zbog toga, toga i toga. I to prosto moraš da prihvatiš tako kako je. Kada mi bude nešto tražila, kažem ti, ja ću je odvesti kod doktora i doktorke. Da. Ne pre 18. ne pre 22. dok se ne razvije. Jer baš me zanima, evo ja gledam te, tako si jedna lijepa žena, znači tako uživo, ali ako ju ne bude trebalo, neću joj dozvoliti. Da. Pričat ću joj da je, znaš zašto? Zato što bih voljela da gajim što duže tu njenu prirodnost. Da, da. Ali, ako ona bude nesretna zbog toga... Zbog nekog detalja ili nečega... Ma, ili ako budu, ne znam, ona nema klempeve uši, ali sad ja kažem... Da, neke zvište koje baš mučete. Ne znam, ja bih, znači, ja sam tela te velike grudi zbog toga što sam uvijek bila malo šira u tim kukovima, pošto ni nisam kasnije, nisam, nego... Znaš, kad to se u glavi. Kad mi rastemo, kad se mi razvijemo, devojke, žene, mi od 14-15 godine, pa do 25. Bože me, oprosti, na šta ono liči? Možda da, ono... ne, to je prosto zakonito. Mislim da je... to je nepravda prema nama. Nepravda, da, počinje disrespekt prema nama negdje u 7. razredu. Ustaneš i više nisi ti. Strašno. Odjednom si visoka. Strašno. Odjednom si ovakva. Da. Odjednom si onakva. Znači, šta se dešava? Kao da me neko zeza. Da. Kao da me neko zeza. Ja sam pogledala, baš... neko se sprda sa mnom. Najozbiljnije, prebiću ga. Da, ja dolazim 7. razred, letnji raspust se završava, ulazimo u školsko dvorište. Ja sam do tada bila predposlednja na onom, kada je fizičko, pa kada nas poređaju u liniju. Ja sam predposlednja. Mm-hmm. Ja dolazim 7. razred, kunem ti se, ja druga. Ti si isto jako visoka, možda neko ne zna, 1,77 m, 8, da, tak 7, negdje. 7, da. Pogledala sam malo. Ja sam isto visoka, ja sam 1,80 m otprilike. Meni je to, ne znam za tebe, meni je to bio takav životni teret. Znači, ja, meni je to dan, životni danas, teret. Biti visoka cura je ono, teško. Teret života. Ja sam prva generacija tih hibridnih generacija. Znači, kao od mene svi su... Kako da kažem, meni je bar bilo takvo iskustvo. Nikad uvijek momka neki, nisam mogla da nađem. Uvijek neki prezgodan dečko je do tud mi je. Zašto? Zašto nisi mogla da rasta? Ili zašto ja nisam manja? Uvijek je neki zgodan lik malo niži od mene ili bar visoko da, ili nešto da, tako. Da, i to je, to je bilo problem. Evo Đolija. Znači, kad smo na ravnom, sve je okej. Okay, jer je on... Ali ja na bini. Ide Vesna ovolika. I Đole levo. I sad, to je uvijek bio mi problem. Mi ste slično visoki. Kada sam bez štikli. Aha. Ali kada obujem štikle, čao. Gotovo, da. Ćao. Da. I uvijek je to bio problem. Mi se jako dugo nismo ni pojavljivali na nekim gradskim događajima, dešavanjima. Mm-hmm. Jer ti moraš se prošetiti tim crvenim tepikom. Da. Ja mislim, ljudi tu, pogotovo na Balkanu, to gledaju kao mora biti lik mrcina, naš ono 2 metra. Znaš, on mora da bude da bi ja bila nežna, ja, paučak, devojka. I onda smo mi za društvo prihvatljivi. Mi smo idealan par. Da, za društvo. Mi smo onda idealan par. Da. A nas dvoje se ne snalazimo nikako. Da. A ja to sam, je baš sam... pandemija tu na Balkanu. Ja sam primijetila da uvijek je glavna stvar da je visok. Znači, ti bi rekla da treba dati niskom liku šansu. Ja sam Đoksiju dala onoliko šansu. Znači, mi smo tu zajedno, together. I znaš što je meni važno? Kada sam ja bosa i on bos, kad se mi zagrlimo da smo mi tu. Znači, da ja jednostavno osjećam ta njegova usta tu. Da, njegov stomak pulsira meni tu. Znači, pupak. Ali to je jako... Taj zagrljaj je lek. Mm-hmm. Seksualni odnos je lek za dugovečnost, za život, za lepotu, za sve. Tačka. Doslovno. Ja mislim da to... U toku dana trebate da se grlite jedno, pa minimum 20 puta. Da, ja sam inače jako mazna osoba. Ja sam ono, kao, ja ne bi mogla biti s dečkom. Dešavalo mi se stvarno da je neki lik super, top lik, sve kao, nema nikakvih problema. Ali čovjek nije mazan. Znači ja ono dođem k njemu, on kao, nije da on, ja s njemu jako sviđam, znači ono sve u redu, ono sve top, da, ali mene to toliko hladi kad mi nije,
ja hoću da uđem u tvoju kožu i da živim unutra ovako, da se odmaram. Znači, to je ono što je meni potrebno da ti mene zadržiš. Znači, ako ja nisam mažena od 0 do 24, ja jednostavno nemam interes, ja izgubim interes. Ja sam znala likove doslovno biti kao, sorry, mislim, dobro, u današnjoj generaciji, sorry, ovo ne funkcionira, znači samo ti ne odgovorim više nikad na poruku i ne vidimo se. Vi ste hit. Mi smo hit. Jel ti se ikad to desilo sa nekim likom? Ne, znaš što se meni, u moje vrijeme, kad sam ja bila djevojka i kad se to meni, znaš, kad sam imala neke momke, sad, oni, njima je uvijek bilo neprijatno da kažu meni šta tu ne odgovara meni, točno, mama, oni da, baš ne vole nego to da kažu mojoj sestri. Naravno. Ili drugarici. I onda ona to ona meni prenese. Znaš, njemu ne odgovara to i to. Ja kažem, zašto mi nije rekao? To, dok ja mi njima možda kažemo promenila, u facu, možda su oni kao, ona prigovara. Ne, ti prigovaraš, ali u sebi ili svojim prijateljima. Neko, mi ti samo kažemo u facu kako je. Gle, ono, ja čak nisam ni govorila nikad. Ja čutim i smijem se i kažem okej, nemam pojma, samo da imam momka kao. Znači, da. Pošto sam baš visoka, baš moji izbori bili. Samo da imam nekoga. Samo da me nekoga. Čak i ako su mu mnogo hladni prsti, ako mi je prevelik, pa ne ljubimo se lepo, baš da. Mi onako bez Ja mislim da mi visoke cure, mi radimo najviše charity work, mi radimo najviše kao, idemo ispod standarda, smo kao, znaš ono, nizak je, ali... Kako god. Samo da ga imam tu. Ili je čak i previsok. Da. I ovako se ljubimo, meni sad to baš... Ne postoji previsok. Da se razumijemo, ljudi, ne postoji previsok. Ja sam imala jednog momka, to mi nešto drugo, sestra bila, ona je tu nešto kao provodađisala, ali mnogo su mu bile hladni prste i mnogo je bio visok kad se ljubimo i nisam mogla. I bio je nekad, pičkica, nije, izašao je da pomogne, mom ujka ga pozvao napoj, pao sneg i on nešto izašao njemu tamo da pomogne i smrzao se, kaže, jo, što mi je hladno, što ti je ovo. To je ono na TikToku, jel znaš ono ik, kao kad cure dobiju, kad ti se lik zgadi zbog nečeg apsolutno čudnog. Hladni prsti, ik. Ali baš onako... Zima mu je kad je snijeg. Jezivo je bilo, jezivo je bilo. Se ljudi s tim, šta da vam znači, ja kažem? Znači, stvarno onako, ili baš onako, ne znam, u Djoksi mi je bio, nas dvoje smo spontano to nekako se ta hemija desila. I bilo je, znaš, tu nema puno priče. Da, pa naravno, to kad je takav odnos, ja mislim da cure često zaborave i budu s nekim i ti zapravo nisi imao taj osjećaj koji je potreban. Ja sam osjetila par puta u životu, ajmo reći možda jednom, dva put, da sam baš pala, da sam zaljubljena, da je gotovo. Znači, ono, sve gotovo. Znači, to je poseban osjećaj koji nije, ne možeš to, nije to baš često. Recimo, meni se to manifestira. Tačno ne prepoznaješ sebe u tom. Meni drugi muškarci ne postoje. Znači, ti, bar je moj mozak takav, ja ne znam kako je za druge cure, ja mislim da nije baš za sve žene nije, isto. Nije, da, nažalost. Meni, ono kako ja funkcioniram, ako sam ja zaljubljena, ako sam ja pala, ti ne razumiješ, svaki drugi muškarac je moj topli brat. Znači, mi smo u rodu, ja ne vidim, ja bih rado da idem protiv sebe. Ja želim da mi se neko drugi svidi, samo da se malo smirim u vezi tog jednog lika koji mi ono probija mozak, ali ja ne mogu da skuliram. I onda krećete u jednu lažnu sliku koju stvarate o njemu u svojoj glavi, koja nema veze sa realnošću. Naravno, ja sam rak u horoskopu, mi volimo. Emotivac. Mi volimo, mi preferiramo. Moj Đole je rak, 1. juli. Ozbiljno. A sina sam odla 2. jula. Anegdota sa porođaja. Meni, ja krećem da se porađam za njegov rođendan, a on kaže, a nemoj sad. Kradeš mu njegov trenutak, ne može sad. To je njegov dan, kao ne ide to tako. A ja kažem da... Evo, neće. I onda sva sreća, pa je ovaj mali lenj bio i takav je ceo, eto, život svoj. On je isto rak. Rak. Znači, ti si okružena s rakovima sa svih strana. Moj sin je rak, lav. Ja sam isto, strelac rak, lav. Ja sam rak, lav. A ova čerkica je jarac, lav. I tako taj lav nas nekako spaja. Ja sam isto u poznaku lave, ali ja jako volim horoskope, preferiram. Ja preferiram horoskope, baš volim. A meni je taj neki mjesec u raku. Ta neka kuća koja je zapravo ta lažna. Emocije malo, da. Malo. Emocije, da, emocije. Ja sam recimo, što se toga tiče, što se tiče kao emocije toga, ja sam ili 100 ili 0. Znači, ja sam ili si ti top osoba u mom životu. Ja to tačno osjećam kod, na primjer, mog supruga. Znači, Đoleta, on je tačno taj. To je rak. Sve ti, i onda kad me neko pita da si ti ljubomora na bivšu suprugu, ne znam, ili na neke druge cure, ja dobim od njega tu potvrdu da ja apsolutno ne sumnjam u njega. Točno. Znači, bitna je samo ta potvrda.
ja mislim da su jako puno žena, jako puno cura današnjice, jako ljubomorne. Ja, evo, recimo, vidim no, TikToku. Tači, tači. Kako? No. Imaš onaj snimak one mačke? No, tači, tači. Da, znači, da, ne da. Diraj više sad kiša, da, Laura. Da, da. Ona je objasnila. Laura, no, tači, tači. neće spavat. A posle ovog jednog trening imam da trčimo za kolo ovdje do kuće. Ja mislim da puno žena današnjice jako, jako ljubomorno, jako posesivno u vezi svojih muškaraca. Zato što su nesigurne. M su nesigurne. M partner ne pokazuje... Ne daje ti potvrdnu informaciju. Da. Točno to. Tebi, nama samo treba potvrdna informacija, ali ja nekako se držim... Ja nikad nisam bila baš ljubomorna osoba. Ja sam ljubomorna jako, ja sam psihopat. U glavi. U mojoj glavi što se događa, to mi je privatno. Biti posesivni. To je samo da, za mene. Da, da, da. To što ja u svojoj glavi sam ljubomorna na to što tebe baba koja prodaje burek pogledala krivo, to je moja stvar. Ja tu neću tebi nikad reći, neću nikad to da doznam. Ja sam ljubomorna na sve. Znači, to je unutar mene. Ali na van, ti radiš što hoćeš. Jer ja sam na kraju krajeva, moraju cure razumjeti, tebe će dečko muž, prevarit će te ako hoće. Ti mu možeš kontrolirati svaki korak. Možeš da, mu biti u tragu. Da, zašto to tako? Možeš biti kakva god hoćeš, kakva, perfektna i majke i domaćice sve, ali negdje je nepisano pravilo da osoba koja želi da vara, ona će varati. Ako hoće, on će ići do pekare, on će vidjeti Vesnu Vesnu na putu do pekare, Sanju na putu do pekare, bit će to je to, ništa. Ili ako neće nikad to napraviti. Znači, vrlo jednostavna bića su oni. Da, da. I ja mislim da ne možeš ti to iskontrolirati. Ne nema može, potrebe. Ne. Ja sam se nekako s tim stvarima nekako pomirila. I nikada ništa ne proveravam, ništa ne gledam i ništa nabrćam pažnju. Šta ne znam, ne škodi mi. I da ti kaže, upravo to, taj moment kad sam to otpustila, bila sam ljubomorna možda prvih godinu, dvije, tri, na pojedine neke sada ženske osobe koje su se pojavljivale, ali sam imala i razloga jer... Mi znamo. Da. Mi znamo. Osjetim na koga trebam biti, na koga ne. Zato što mi znamo šta ona hoće. Nije bitno šta on hoće, nije bitno da on vidi. Mi znamo šta ona hoće. Ja već vidim, on ima plan. On ima plan, ona ga radi... Ja na nastupu spavam, ujutru ustajemo, ja izmazujem mlijeko. Tek sam se porodila, izmazujem mlijeko, ove druge tamo devojke i igračice trče da piju kafu Đoletom i oko. Kako? Gde si pošla? Da. Gde si ti pošla? Samo da izmuzem ovu levu, pa ću ovu desnu, pa ću da ti se dođem dole, da ti da, se, milosne majke, znači ti ćeš meni tu. Ja sam, nećeš ja nikakvu karijeru napraviti, samo ja sam, da recimo, baš suprotno, ja sam kao, ja bih voljela da... Ja želim vidjeti svog dečka kako ga muvaju ribe. Ja želim tvoju reakciju, ja želim vidjeti tvoj stav. Ja mislim, ako mi dečka ne muvaju ribe, broj jedan nije zgodan. Upravo to. Znači, ti moraš biti dobar lik. Ja hoću da mog dobrog lika muvaju ribe. Ja hoću da vidim kako momentu, se on ponaša. U jednom momentu sve to želiš i onda u jednom momentu više ti to nije važno. Da. Jesi prešao neki totalno drugačiji moment. Da. Odnosa... Da. Partnerstva i zajedničkog života, bitisanja, i onda sam u fazonu apsolutno se ne bavim tim stvarima. Jel on ikad ljubomoran? A, jeste. Sve više sada. Da, sve je. Više sada. Oj, treba biti, mislim, iskreno. Evo, pa sad sam rekla uživo, znači prekrasno. Puno zgodnija žena uživo nego bilo gdje na video. Evo, stvarno. Znači, ja, to me prati ja cijel život. Ja nekako, evo vidiš, sama si rekla, ja... Zato me ljudi, kad sam na nastupu, nekako još više i vole. Da, vraćaju se stano, da. Jer, na primjer, ja uvek sam nekako i na televiziji, pa čak i na tim TikToku i na Instagramu, za nijansu ozbiljnija i strožija. Da. I hladnija. Da. Nego uživo. Da. Uživo. Toplina, vibe. Uživo bez šminke. No, ono, ujutro kad idem do prodavnice, to nije da sad nešto kao sebe hvalim, nego prosto... I treba ja se ne, ja se ne opterećujem... Da sam sada ja javna ličnost, pa idem do prodavnice, pa treba da budem full. Da, nija. Nego idem najnormalnije do prodavnice, tamo radi ova moja komšinica ili ova ženica koja mi stalno daje voće i povrće i mesar, taj, ovo ono. Ja ne trebam da se spremam, a oni uvek kažu kako si lepa danas. Da, pa da, zato što zrači nekako, energija. Energija znači, je bitnija. Znači, sijam nešto, ja sam sretna i zadovoljna i zato sam lepa. A da li imaš neku tajnu za kako očuvati recimo izgled, toliko dugo. Znaš šta je fora? Fora je da budeš, da imaš viziju sebe kako želiš da budeš za 10-20 godina. Neku, barem malu mrvicu vizije neku. A to mi svi imamo jer gledamo uvijek nekako koje se primijetila, da uvijek te privlače, ja sam barem uvijek tako gledala, uvijek neke starije žene, na primjer, volim da budem u njihovom društvu, volim da slušam njihove
priče, njihove živote i negde tu zamišljam te sve stvari. Da. Onda, potrebno je da vodiš računa o, kao što je nega lica, ti je potrebno, moraš da imaš i negu iznutra, organa, naravno, hrane, ishrane, a moraš da imaš i negu misli. Naravno, moraš ja mislim da su misli jako bitne i puno ljudi se misli su najjače. Znaš šta naše najgore? Misli pokreću dobar dan, pokreću loš dan. Ako vi sebi kažete da ste vi danas predivni ili pomislite, danas mi ide sve kako treba. Danas će biti sve kako treba, čak ne znam kako to da ti kažem, ne pomislim ja to tako kako sad to tebi kažem. Naravno, ali ja nekako skroz razumijem. Otvorim oči i osetim da će biti sve kako treba. Znaš ko me popije svu energiju? Popije mi svu energiju ljudi koji dođu i budu kao kako mi je bio loš dan na poslu, kako mi je loše ovo, samo se sklanjam od njih. Loše mi je, znači ja, meni, pogotovo, evo, dečki, ako želite da nikad više suram ne spavate, prvo što ćete reći je... Kajte s nekim baš teškim pričama i nervozama i problemima. Posao mi je užasan, grozno mi je ovo, ovo mi ne ide, ovo mi je, znači samo negativa, negativa, negativa. Ja znam likovi, pogotovo danas likovi, pršće po meni, pršće njegova, ono, negativa. Znači ja ne govorim da ti ne možeš imati neki bad time, ali ako je tvoj opening line kao kako mi je grozan posao, kako mi je grozno ono, ne mogu ovo, ne izgubio mogu ono. Izgubio si me u sekundi, ne. Ja, mene nema. Ja idem na šank, pijem drugu, kako ne mogu to slušati. Jer ne kao, mogu, da, ne mogu to smaranje. Treba ne. Mi ono, neka pozitivna energija. Ne, znači da je ti se krećeš, da, ti sad svako priča svoj, ti kadaš u krugu mladiće ili drugarice ili društva. Ja kad vidim neke žene u mom nekom okruženju, kada krenu sa nekim problemima, težinama, pa sa nekim rezultatima ovoga i onoga, ja se samo sklanjam, meni stvarno to ne treba. Pogotovo, da, ima jako puno. Ne, ili ako krenu sa tim vestima nekim, znaš, koje su vidjeli. Roku, ja ne gledam vijesti. Hello. Kad je krenula korona, ja sam rekla, ok, ovo ne postoji. Točno, ja gasim sve. Ovo ne postoji i ja ću sada da pokrenem svoj biznis. I ja sam tako krenula. Da. Znači, ja ću sada od ovoga napravim imperiju. Znači, ja ću da napravim ludilo mozga. Ja baš ne ja želim pesmu, nikako. Ja želim velike koncerte, ja želim da ja budem jako uspešna, ja uživam kada putujem, to mi je falilo kad je bila. Volim mnogo da putujem, volim da radim, da, to bi naši rekli tezgaroš sam, ali ja kada putujem, ja imam priliku, čim onaj pasoš uzmem i pređem aerodrom pasošku kontrolu, ja upoznajem druge kulture, druge narode, druge ljude, druge zemlje, druga pravila, ja se oplemenjujem, ja više učim nego da sam sela i završila 3 fakulteta. Je li imaš neko najdražu zemlju, najdraže putovanje? Ovako, ja se ceo život plašim aviona, brze vožnje, svega, a najviše volim da budem u avionu. Ja obožavam avion. Ja, meni je to najdraže. Ja, evo, moja ćerka je mislila do skoro da je moj otac pilot. Jer sam ja non stop gledala u avione. Evo poletao je ovaj, evo poletao onaj. Sad leti ovaj tamo. Sad je, gledam aviokompanije, gledam čuda. Najlepši ili sve mi je lepo. Sve mi daj, strelac. Daj mi da. Sve. Da. Znači, samo da putuje, samo da ide, samo da nešto se događa. Sve mi je, znači, čak nije ni važno gde ćemo mi to ići, važno mi je s kim putovanje ću ići. I putovanje. Da ću putovati, ja ću tu da nađem, da napravim, da mi bude sadržaj, da mi bude ambijent, da mi bude divno. Da. Mislim da je kao poanta i to cijelo, samo ja sam sad u zadnje vrijeme isto počela putovati, ja mislim da je to jako bitno. Ono, da uživaš u samom tom malo putovanju. Malo nas je TikTok zatvorio da budemo statični na jednom mestu. Da. I onda ja od ujutru do uveče nešto radim, snimam, ovo ono, znaš, onda samo zatvorim sve, isključim i odem i 3 sata se šetam napolju. Da. Samo nema da nešto me. Malo, da malo nešto vidim. Čim su se otvorile granice, odmah sam krenula da putujem i da radim i da se vraćam na nastupe, da se vraćam na... Jer ja nisam, ne radim u Srbiji, radim sve preko. I onda je tada bilo malo, uvek je trebalo dosta nekih onih dozvola, pa čuda, papira i svega. I onda kad god smo to sve lepo sredili kako treba, onda kad krenem da putujem, ja se vratim, idem da radim, idem da se umorim, ali ja se vratim, duplo više energije imam kad se da, vratim. Da, osvježeno, sa novim nekim, totalno nekom novom kao perspektivom. Kao klinka, kao nova, kao beba. Znaš, ono kao vratim se, mogu sada šta hoćeš. 5 dana u kuhinji da ti pravim 5 jela.
Da. Doručak, užina, ručak, užina, večera. Od svega po nešto. Znači, sve ono što ne volim, znači, izađem iz zone komfora, ali ako odem na svoje putovanje i ako se vratim, ja ću ti sve, biti divna žena. Samo mi reci da imamo ugovoreno sve do nove godine. Da, da. I Đoksi, kad je to skapirao, onda zna kako to funkcioniše. Znači, znaš da nisam devojka koja će biti statična. Moram da se krećem, da bi treba, kretala energija. Treba, pogotovo ja sam isto takva, meni treba... što je meni bio, recimo... Razmjena energije sa publikom. Točno, da, da. Meni je to veliki... To bi ti bio odgovor, neki savjet za ovo. I ne šminkati se preko dana. Točno. Ja se ne šminkam preko dana. Jako puno ljudi je za mene kao fasada ovo, ono, mislim, dobro, Balkanci. Oni muški misle, Balkanci. Znaš zašto? To što oni ne shvataju da mi zapravo, da li to treba da im kažemo ili ne, ali mi samo znamo da. Ne treba ništa da im kažem. Nećemo da im kažemo, ali... manje šminke preko dana. Ja ne nosim uopće, ja sam se našminkala sat vremena prije ove epizode, ja nosim šminku sat vremena dnevno i to je to, ja poslije... Sve kad završim, kad vidim da ništa poslije toga neću raditi, ja skidam sve, stavljam kremicu, lagani odmor, lagani chill, nema šminke cijeli dan. Ja znam da pogotovo, jako puno cura znam da ono ne mogu izaći iz kuće bez šminke. To je, ti se moraš pomiriti sa svojim licem. To je, možeš ti njega mijenjati, možeš staviti filere, možeš napraviti ovo ono. Imam drugarice koje bukvalno šminku ne mogu, znači ne mogu da izađu bez šminke. To je da. Njima kao čista kosa. Šminka je samo dodatak tvojem licu. Ja mislim da je najteže... Pogotovo curama danas, ja mislim da muškarcima stvarno nije toliko problem, nije toliki problem muškarcima. Momci više vole nenašminkane devojke. To je neka priča, ali ja bih rekla, kako da kažem, ako ti imaš potrebu da se našminkaš, da si s tim kreativno izraziš, ja mislim da to treba. Isto kao što dečki ne vole cure sa šarenim kosama. Ako ti hoćeš da budeš roza, ti si roza. Neki Marko će doći i reći ja hoću ovu rozu, ja ona je moja, nju, ja sam čekao ovu rozu kosu Mariju. Yes. Doslovno, ne treba sada te sputavati da se ti uopće razmišljaš šta dečki vole. Da li dečki danas vole devojke ovo, baš onako liče jedna na drugu. Da, da, to imitiraju. Mi znači, ako je neko, ja znam kad sam ja jedno vrijeme onako bila u nekom, ja imam te neke oscilacije, hype pa malo, nije pa hype, ali nekako tačno vidim kako su te devojke posle kad se pojavi imitirala mene i onda uvek mi bude žao jer više volim da budeš autentična svoja. Da, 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 da. Ja mislim da sam ja puno puta mi se desilo i sad puno njih neće priznati ili hoće šta god. Neke stvari recimo koje sam ja radila ili nije da ti uvijek kopiraju izgled, neka ti kopiraju neke career moves, ajmo reći, bilo šta da će način da ti iskopiraju, znaš, i meni to nije uopće nijakav problem, ja kopiram ljude. To je sasvim normalno. Tražim inspiraciju u drugim ljudima. Mislim da je jako bitno da nađeš inspiraciju u drugim ljudima, da te neko inspirira. Mene inspirira, recimo, mene ne mora inspirirati čak ni neka cura koja se šminka, čak ni neka žena. Mene može inspirirati neki lik koji je jako uspješan. Znaš kako meni traži inspiraciju u studiju kad ja pevam. Ajde, sad peva Vesna, pevam ja pesmu. I onda kaže Đole ili Kobac, ovaj, naš muzički producent i aranžer, kaže, ajde sad molim te, taj ponovo idi strofu, ali ajde sad kao, ajde molim te kako bi to Ceca otpevala. Ili kako bi to otpevala, ne znam, uglavnom su mi goli, ili Vesna Zmijanac, ili Šemsa, ili Stoja. Ajde malo, znaš, a sad ja pevam svojim glasom, ne mogu ja da imitiram njih. Ali ja u svojoj glavi utripujem da tako bi možda ona, mm-hmm. I onda izađe i opet neki thriller drugačiji, neka emocija drugačija, a opet bude moja. Da, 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 da. I dobijem tu ulogu. Da. Znači, ja sam pomislila, znači, ti se šminkaš, imaš inspiraciju, pogledala si tu i tu osobu, i imaš neku, aha, ideju, hoću da spojim to i to, a napraviš svoj proizvod. Da, da, da. To je imaš jako neki važno. Svoj, treba napraviti miks između sebe da, i nekog inspiracije. Hoću lični pečat da ostavim, makar me u početku slušalo, gledalo samo dvoje ljudi. Uvijek te na početku gleda dvoje ljudi. To ljudi ne razumiju da ti na početku, ti i tvoji dva prijatelja. Ja sam na početku, ja se sjećam, ja sam objavljivala slika, ja sam imala 4 lajka. Na Instagram, 4 lajka. To nije kao, ljudi misle, a, probudiš se jedno jutro, evo ga milion lajkova. Ne, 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 srećo. Ja sam imala 4 lajka, ja sam svaki dan sjedila po 5 sati, šminkala si, slikala iz svih kuteva, uređivala za 4 lajka. I tih 4 je bilo moja familija, jedna frendica. I još k tome su me pitali što to, što gubiš vrijeme na ovo, si, znaš? A kako si kada je krenula cijela prva neka euforija, kako si to doživjela? Pa iskreno, mislim, jako puno ljudi koji mene ne znaju,
mogu misliti da sam ja, jer takve su pretpostavke, jer takvi ljudi jesu generalno s nekim uspjehom, da sam utripovana ili da sam, ne znam, da ja sad mislim da sam ja neko i nešto. Ja sam neki treba da budeš, ne treba što ti budu. Naravno, ali ovaj, ja sam kao jako chill s tim svim. Ja nekako u svojoj glavi ne povezujem to, ja nisam nikad gledala, ja sam sad netko, ja sam sad najbitnija osoba u prostoru, ja imam više followera od svih. Postoje ljudi sa ove strade i koji sa svih strada koji dođu u sobu i oni su kao, ja sam ovaj i ovaj, svi mene znaju. Ja dođem u puno prostorija i mene zna puno više ljudi nego 90% ljudi u toj prostoriji. Ti od mene to nećeš nikad osjetiti, jer ja nemam taj vibe. Jer ja sam, ja gledam stvari ovako, svi smo mi ljudi, svi ćemo umrijeti. Pratilo te milijun ljudi ili jedan, ili te ne pratio nitko, ili imao jednog prijatelja ili sto. Ali danas to jest interesantno, sutra će biti nešto drugo interesantno. Sutra će biti nešto drugo, da. Sve varijabilno. Jako čvrsto, ako si taj horoskopski znak, kao što si rekla, mm-hmm. i poznak, jako si, meni barem jasna, jer imam supruga koji je takav. On je od uvek veliki Đole Đogani, ali on toliko čvrsto stoji nogama na zemlji, on je toliko realan, nikad nije bio obražen. Nikada nije govorio ja. Ali veoma dobro zna da ne da na sebe. I zna ko je on i šta je on doprinio. Ja sam zaslužan za to, ja sam se potrudio, naravno. ne dam na to, ali nikada nije bio obražen. Ja sam možda bila obražena, a baš sam bila mlada, ne prvi album, nego drugi album, Na silu, kad je bilo 2003. To je mene, ta popularnost, te pesme, to je mene tako spičilo. Ja stvarno ne znam šta meni bilo. Da, nekad si malo se nekad osvrneš sam na sebe. Ali mi je dobra lekcija. Dobro mi je, to mi je trebalo da ja malo vidim. Jer odmah posle toga je bio jedan veliki pad. Gde je, na primjer, mi smo bili veliki hit i taj Na silu, i onda posle par mjeseci to više nije bilo interesantno. Brzo se mine. Izašla Nataša Behvalac, ne brini, ili ne znam, ono, mali signali. I više ne postoji ni Vesna nikakve, nego samo Nataša. Da. A ja plačem kući. On kaže, dobro došla na estradu. Da, to je tako. To je odrasti. Tako. Neće ljudi da te vole ceo život. Zaboravit će te ovako. Ti moraš da budeš mirna sa tim. Da, moraš u svojoj glavi da to shvatiš. To je jako teško. To je jako teško da... On je sedao sa mnom. On je 18 godina stariji od mene. On je sedao sa mnom i kao s malim detetom. Zato je taj naš odnos neki put odnos šef-radnik, otac-dete, muž-žena. Znaš, kao, to je jako teško izlaziti iz tih uloga i to se sve prepliče. Ali on je sedao i satima i satima pričao sa mnom. Ti ćeš biti ovo. Ali ti moraš da shvatiš da moraš iznova i iznova. Da li ti, on je mene na prvom albumu pitao, seo je ovako, mi smo postali hit preko noći, nas je Skandal časopis slikao dok pijemo kafu, ovoliki natpis, Đogani sedi sa novom pevačicom koja je kriva. Ja sam bila kriva za njihov kao raskid, a nisam bila kriva. Ali sam za medije bila kriva, za narod sam ja bila kriva. Jedna epoha densa, on je rodonačelnik densa, supruga i on su se razišli, ja sam bila, to jedna epoha se završavala, počinjala je nešto novo da. Sa mnom. Da. I ja sam bila... Žena uvijek sve okriva, imam osjećaj kao da žena uvijek nekako mora se naći neka negativa, pogotovo ako je lijepa žena u pitanju. Evo danas kad čitaš neke komentare ispod to lijepa, pogotovo ako je lijepa žena u pitanju, uvijek je nekako naćemo neku krivicu, nešto, da. ona je kriva, a ljudi ne znaju priču, ljudi ne znaju pozadinu. Mi sedimo, ujutru ustajemo, meni on zove i kaže izašla si na naslovnoj strani. Na kraju krajeva, da jesi ti... Pričamo o nekoj fiktivnoj situaciji, da. Jel da jesi ti neko koji je njih raskinuo, to nije tvoj brak. Nije. To je njegov brak sa drugom ženom. Ne može niko, znači, ne. To čak, nema veze ne može, čak ni da vidi. To je mnogo lepa tema da se objasni. Stani. Evo ja danas ti kažem, ako neko se pojavi i Đole se zaljubi u neku drugu, ja tu ne mogu da kažem ona je kriva. Ne. Ne mogu ja njega ni na silu da zadržim više. Ne možeš više. Ni njega zapravo kriviti. Ne mogu da ga zadržim više jer kao... koja sam ja paćenica da sedim u toksičnoj vezi, a da on pati za drugom,
a ja da bi moj brak bio sada pa to... tu za druge, znaš, mi smo... Da. Dajte, ja, mislim... ja ne mogu, ne, znači, prosto, njih dvoje treba da ispričaju tu svoju priču, naravno. Nisu više bili zajedno i sad ja sam... Ali treba sam to sve da ti kažem, kada se pojavio, ne znam, taj prvi album pa drugi album, ja sam doživljavala od jednog najgorog hejta jedan veliki uspeh i onda opet i drugi album uspeh i onda kad je bio taj neki, da kažem, prvi pad, ja sam bila, pa šta ću sad? Realnost. On je satima sedao i pričao da je biti na estradi jedan, a ja sam htjela da dugo trajem, nisam htjela da samo jednom zasijam. Ne, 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 imaš ljudi koji jasno kažu ja hoću jedan hit, bla, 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 i ćao, neću zadržavam. Evo danas, ja žrasta, Devito, oni samo hoće brzu lovu, dobru lovu, oni više neće biti tu za 2 godine, sigurna sam. Da. Jer oni gledaju biznis. Oni sad kako se ponašaju u svojoj karijeri, oni to rade kao biznis. To je svima nama jasno. Da. To, on neće, on, njega ne zanima da sa 30 nešto plus... radi da ide na tezga, boli da. Ga u uvo. Pa i dan danas on izbaci album da bi dobio Spotify i ostalo. Mislim, jasna nam je matematika, mi koji smo stariji, koji se tu bavimo time malo duže. A ja sam njemu u Djolitu bila odmah rekla, neka karakondžula nam je uletela u stilu, da još šta je ovo? E se vi plašite? Ovo. Da, da, šta je ovo? Bome neki burazer opasan. A mislim da je ovo smrdi buba. Ja, Lalica mi se plaši nje, pa ćemo da ga nekako... Ona da, još nije skontala. Imamo još jedan gost. Uputi u epizodu gost. Znači, upao epizodu, ne pozvan doslovno. A kad su ova velika svjetla, vjerojatno ništa, se malo... Ništa. Evo, ona ništa nije ni primetila. Ako slučajno bude skočena, onda ćemo prekinuti. Ma, mislim da će on negdje će se ustabilizirati, yes, se negdje. Da, ma ne, ja sad to vidim, recimo, i u ovom... Jel dobro? Ja sad, recimo, vidim... Jako se plaši. Da. Ćemo na... Dobro. Lalici, spasili smo. Šta sam htjela reći? Da, ja mislim da se to pogotovo ti ljudi koji se tako jako obraze, ja mislim da njih to jako ako se obraziš i ako doživiš da kažem da ti ne bude hit sljedeći, onda to To ti je tako teško, društvene mreže. Znači, znaju moje prijatelje, meni to nije do mog ega, meni je to do, zato što mi je to posao. Ja, moj život su pregledi, lajkovi, pažnja. Ali vi ste svesni je danas interesantno nešto, da sutra već i nije, da mora opet iznova da se sve radi. Zato ja jako često volim u svoje, recimo, sadržaje raditi nekakve promjene. Znači, da ne radim uvijek istu stvar, da nešto novo uvedem. Čak i nekad najbolje kad napraviš neki rizik, kad presjećaš nekim rizikom, rizik se 99% isplati i treba se nečega bojati, treba nešto biti, je li ovo malo riskantno? Treba ići u to zato što nema napretka bez da nešto promijeniš. Izaći iz one komfora, napraviti rizik i vidjeti, aha, pogrešio sam, ajmo da to više onda, znači nećemo tako, nego ćemo ovako. I da učimo, i svaki neuspjeh je zapravo škola kako sljedeći put da budemo bolji. Da. Kada sam doživjela, da kažem, te neke svoje, a kroz karijeru se, to je normalno da se usponi i padovi. Prirodno. I onda ja samo kažem, ok, dobro, ovo je sada faza kada treba da ćutim i da učim i da slušam svoje srce. Najđe faza kada apsolutno ti ništa nije jasno. Najđe faza kada više nisi interesantan uopšte. Niko te ne vidi, kao da si nevidljiv. Pa prihvatiš. Da. Porodica. To je taj period. Proći će, sve prolazi. Pa prolazi onaj moment kad si bio uspješan. Naravno. Kada si, Đole, meni pričao... To dolazi u valovima. Strada karijera, to baš dolazi u valovima. I onda je jako važno da traješ. Naravno. Da budeš apsolutno svoj. Znači, ne mogu ja sada da idem protiv sebe. Da budeš bezvremenski. Ja sam basic, uvek ću biti tu. Ja sam ispratila 90. 2000. Kasnije ovo sve. Laura je generacija alfa. Ja ću i njene generacije da ispratim. Znaš, ono kao, ima sin je generacija Z, ima sve svoju priču, svoj sadržaj, svoje uživanje. I meni je super, meni je mnogo lepo. Da. Od svega pomalo negdje neke plodove ubiram i onda sam totalno happy, totalno mi je onako mirna sam, lepo mi je. A ko ti je, recimo, sa današnje strade, ne mora biti ovi skroz nove mladi, ko ti je ono... baš drag, u smislu ne mora biti, možeš i slobodno reći zasebno kao privatno, kao osoba da baš ima dobar vibe, ali što se tiče muzike, ko ti onako respekt ističe se? Pa sad trenutno i ne baš nešto, zato što su svi
svi su se malo pogubili i svi malo nešto... Sve bi. Svi svašta nešto. Ne možeš da budeš svaštara. Da. Moraš da budeš skoncentrisan na jednu ili dve stvari i da u tom pravcu ideš. To je kao kad uđeš u prodavnicu pa ima 100 igračaka. Različitih. Naravno. Ili sada je modni... Mislim, ne mogu nikog da izdvojim. Ja, pogotovo što u mom poslu, ja pevam i zabavno i narodno i tuđe i svoje. I ja mislim da ova generacija samo reciklira nešto što smo mi već ili osmislili, napravili, ili generacije pre nas. Da. I onda mi tu niko mi se ne izdvaja. Baš da. Mi se niko ne izdvaja. Sve mi je onako, stvarno... A sve volim. Da. Sve cenim i poštujem. Mislim da svačiji uspjeh je opravdan. Naravno. Jer ne možeš da budeš uspješan i da te ne vole toliko ljudi, a da nisi dobar. Naravno. Da, naravno. Znaš, to je nemoguće. Vraćamo se znači, u krug na X faktor. Znači, moraš da si... Apsolutno, ne znam, Buba Džala su godinama jeli jedan sendvič. I danima pravili, niko nije to primećivao. I onda su samo počeli da ih primećuju. Da. Neka to zakasni, pogotovo s muzičkom karijerom. Senida, da. Ona je drugačija. Ja mislim da ona drugačija. Ja bih nju rekla da je ona baš izdvaja. Specifična. Ona se stvarno izdvaja. Nju ne zanimaš. Ona je u startu videla sebe kao brend koji će da plasira samo na festivalima. I sad to je rizik jer tu nemaš stalno priliv novca veliki. Da. A ona je sama, nema porodicu. Mi koji imamo porodicu, mi to drugačije funkcionišemo. Da. Svaki vikend idem jer ne živim u Nemačkoj, nisam artist u Nemačkoj pa da imam autorska prava mnogo veća nego sam u Srbiji. Da. I moje autografska prava su poprilično onako... Ja moram raditi. Da. Ne postoji, mene država uopšte ne pazi. Da. Nikome ne pazi, ja moram raditi, ja moram da radim i onda kad se pomiriš sa tim, zato onda idemo na ono ko meni ovo odgovara. Kapiram da Đoletu je malo onako teže, on to radi zbog mene, da. Njega to nervira možda malo neki put, ali zbog mene pa smo onda zajedno, pa onda to nekako lepše i lakše i sve to, a ja sam ta koja non stop forsiram da želim putovati, želim raditi, želim videti. I to je to. Da, eto, nemam nekoga da mi onako... A sve volim da pravam. Da. Ne znam šta bih ti rekla. Nisam nešto. Ne. No, ubojim. Pa ne, pa ne mora. Nekad jednostavno Nasim, odgovor, niko se ne izdvaja baš previše. Baš niko onako, ništa ne pršće mi u oči. Da. Baš su mi nekako svi su mi negde tu i dobri i genijalni, opet nekako imaju te neke faze. Oni, a i brzo nekako se pojave, brzo nestanu. Da. I stalno se nešto novo dešava i pojavljuje. Ja bih htjela, jer smo se već, mi smo se lijepo smo se zapričale, jako mi je lijepo, jako mi je ugodno. Htjela bi da za kraj kao malo popričamo o tome, ako ima jako puno ljudi, ja vjerujem, koji gledaju, koji recimo isto osjećaju kao što smo ti i ja osjetila da imaju taj neki X faktor, nebitno da li je to za glumu, pjevanje, društvene mreže, bilo šta. Šta ti misliš, šta bi bilo nešto šta bi rekla nekom ko se baš boji tog izlaganja ili kao kako da krene ili bilo šta nekakvu kao... Kao velika sestra ili kao mama poruku nekom koji je u toj situaciji. Vidim. Jer znam da si ti došla sa skroz skromnog na, ako neko ne zna, luxury. Sa skroz skromnog žena se izgradila karijeru i sve. I tek gradim. Apsolutno, to je dalje napredak. Tako da, ja bih htjela nešto nekom ko baš misle da je bezizlazno, ono kao nemam od čega, nemam za mobitel, nemam za kameru, nemam za ovo, nemam za ono, kako naći neku motivaciju za to sve? U nekim sitnicama i u nekom svom unutrašnjem. Postoji jedan, kod nas mi imamo svi to. Svako od nas ima taj neki intuiciju i neki svoj anđeo koji ovdje stoji, koji te čuva i koji te vodi kroz život. Kroz moj život je stalno bilo i dan danas i uvek će biti mnogo opasnosti. Ako bih ja gledala sa nekim strahom i sa brigom, ja bih na brigina ilazila. Ali pošto ja sam osoba koja uvek gleda sa nekim ružičastim naočarima, ceo život, sve neprijatelje, uvek imam opravdanje za nečije ponašanje, ja bi bila nekako, uvek bih rekla mladoj osobi ili starijoj osobi, mislim, evo vidi, ja imam 45 godina. Ko bi rekao? Da ću ja u ovim godinama, kada neke moje generacije i pre
sa 30, sa 20 nešto, misle da je to to, da je kraj njihovog života. Ne usuđuju se da riskiraju, da kreću dalje. Ja, verujte mi, ja sad razmišljam da sve ovo je, jeste da smo mi brend Đogani, da smo mi tim, ali nekako ovo doživljam kao neki solo prodor projekat. Da. I stalno to tako plasiram i hrabra sam. Koja žena bi u ovim godinama to krenula? Pogotovo na Balkanu. Ja mislim da treba poručiti svim ženama na Balkanu, niste prestare. Nikako. Niste, nije vaša ljepota prošla, nije vaša zanimljivost nikako prošla. Nikako, predivne ste. Vi, ne vi sušite. Znači, oni imaju to osjećaj kao da, ali zato što ih život sekiracija, briga i sapotniki ili deca pojedu ih sa informacijama. Odlazi im dosta energije na neke druge stvari i onda kada dođe kraj dana, onda one nekako više nemaju volje ni za čim. Pa da li da se upuste u neki biznis? Znači, ne može da se bave ovim javnim poslom. Naravno, ali neku, neka neki, svoja strast. Neka svoja strast. Znači, vidite, ja sam, kada sam bila trudna sa prvim detetom, 26 godina sam imala, mi smo sedeli u Švedskoj, u kafiću. Kunem vam se, pored mene, nešto mi lepo miriše. Te godine su plasirali Armani kod parfem. Ja mirišem taj parfem, ali nema ni jedne mlade devojke, brate, pored mene. Samo Đole, ja i neke babe, tri tamo. Ja skontam da te tri bake sa sve full našminkane frizurama mirišu na najprodavaniji u tom momentu parfem. Mm. Da sede, jedu, pričaju ha ha ha, smeju se onoliko, piju Milš kafe i jedu sve tri ono ovolike kolače. I ja onda uđem u to, gledam njih i razmišljam. Ovde kod nas na Balkanu, kada se udaš i kada napraviš porodicu i negdje već posle 30. pa 40. ti više ne postojiš. Ti si gotov. Zaboravljena. Ti si, ne samo da drugi se tako tretiraju, sama se tretiraš. Sama sebe žena tretira kao ja sam gotova. Za mene je sam odradila. Ima to malo veze i sa hormonima. Naravno, ima veze mnogo sa hormonima. Naravno. Sa okruženjem, sa ambijentom i sa svim tim stvarima. Ko se čuje? Smanji. Lalo. Jako mi je važno ovo da kažem. A onda, na primjer, tamo su žene, kažem ti, 60 plus, negovane. Mm-hmm. Paze na njih. One nemaju tu sekiraciju. One Naravno. Ne moraju sve da znaju. A ovde kod nas na Balkanu žena mora sve da zna. Da. Jer ako ne zna, ona nije u toku. Da. Ne moramo sve da znamo. Ne moramo, ne. Apsolutno me ne zanima. Hoću sa 50, sa 60, sa drugaricama, da idem nedeljno u pozorište. Mesečno da idemo na neki weekend trip, ono, kao da li ćemo ići na planinaranje ili ćemo ići u Kolibu ili ćemo ići na brod ili ćemo ići negdje gde, ono, dogovorit ćemo se. Jedan mesec biram ja, sljedeći mesec biraš ti. Hoću da idemo na tečaj da kuvamo. Da. Uvek ima neka neke aktivnosti. Znači, bit će nečega što će se dešavati. Znači, deca će već porasti i otići će svojim putem. A bit ćemo same. Hoću da otvorim azil za životinje. Hoću da otvorim ili, ovo za ono. Kao što smo sad upravo pričale, hoću da uzmem kameru i da nakon 30 godina što sam htjela snimam nešto ili hoću da pokrenem svoj brend. Upravo je to ono što sam ja tebe pitala, da treba uvijek tu neku svoju strast, ne treba ju zaboraviti. Prvo radiš, tu strast radiš zbog sebe. Naravno, da. Zbog sebe. I kada se vodiš sa time da to radiš zbog sebe, tebi niko drugi ne zanima. Kada ti moraš da shvatiš da će ti uvek kamen spoticanja biti neko koji je u tvom okruženju. Naravno. Ili roditelji, ili bračni sapotnik, ili rođena deca. Da. Oni će prvi da kažu... Ba, meni su, tako su i meni. Ja mislim, ajde, molim te, treba da se, meni su isto rekli, da meni ne sad da ne spominjem čitav rečnik, da. Ali ko će to da gleda? Naravno. Ko će to da sluša? Nisi ja mislim ti da za to. U nekom momentu moraš jednostavno reći, gle, ako ne danas, kad? I ako ne meni sad... Mene često sad zbog ove euforije oko, moram to da spomenem, zbog prijinih koncerata. Pa sada kao, zašto vi nikad, ne znam, niste imali, ne znam, arenu ili to. Ja kad sam bila mlađa, nismo svi pevači za sve stvoreni stalno. I uvek. Ja kad sam bila mlađa, kad sam bila na početku karijere, ja sam imala veliku tremu. Prvih 10 godina sam imala ogromnu tremu. Sve u redu kad je izađu na binu i kada pevam. Ali veliki koncerti, veliko odricanje, veliki strah, što se mene tiče. I nikad nisam imala ambicije za tim stvarima.
Da. A imaju ljudi koji u startu mogu to da nekako nemaju taj problem. Da. Prija je mlada, ali nema taj problem. Da. Mnogi drugi, neke moje kolege, nemaju taj problem ni pred kim. A ja imam, ja do skoro sam, do nekih, pa nisam do skoro, ali sigurnih prvih 10 godina sam imala veliku tremu od tih nekih televizijskih snimanja, pevanja uživo. Da. Ja sam osoba koja nije nikad, ja imam tremu prije, ali ja kad dođem, to je kraj. Znači, ja imam tremu prije nečega. Nespavanje, presišavanje, misli, ću reći, kako ću reći. Kad sam tamo, gotovo je, nema više treme, nula treme. I onda počne, ja imam treme prije nego što snimam podcast. Ja kad sjednem tu, ja sam skroz chill i ništa se više ne vidi. Ali da se vratim onda na to zapravo što smo pričali, ne treba nikad dostati svojih snova, pa čak i ako, evo, ja želim da ti recimo budeš inspiracija i ženama i muškarcima ko god želi, recimo vi možete biti prisutni na društvenim mrežama, ne morate biti javna osoba kao ti, uzmite, radite to što hoćete, nemojte da vas nešto spriječi, da vas tuđe mišljenje spriječi, vi ste vi. I niko vas ne može zaustaviti u ovom što ste vi naumili. Čak i ne moramo da zatvorimo emisiju sa nekim zaključkom, sa nekim... Naravno. Ne izmišljamo toplu vodu. Otvorena tema. Ali smo skroz nekako ono kao prosto... osjetit ćete taj osjećaj olakšanja i sreće i radosti kad uradiš nešto, ono što si zamislio. Što si uvijek htio. Da. To i nema sloboda. Cenu. Sloboda. Ja, nema cenu. Posebna nikako. Sloboda, da. Pa meni je jako drago, meni je ovo bila jako, jako zabavna epizoda. Isto, nadam isto. Se ja se nadam da sam ispunila tvoje očekivanja. Ne, apsolutno i više od toga. Ja se nadam da vam je svima bilo zanimljivo ako ste došli do kraja. Hvala vam što ste se podružili s nama. Nadam se da vam je bilo zabavno. Vidimo se u sljedećoj epizodi Mimkesta i uživajte. Vidimo se! Ćao! Ćao!